Dragi gledalci, evo po mom časovniku 13 časova i 30 minuta, vreme za vreme, što bi neko rekao. Ali nije vreme za vreme, vreme je za vaš omiljeni kviz Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara, a kao što znate pravila kviza su takva, odnosno mi vas častimo sa 1000 dinara više, da ukoliko u prvih pola sata dođete do tačnog rešenja ovog današnjeg zadatka, dobijate 5000. 5000 znači prvih 30 minuta trajanja ovog kviza očekuje onoga ko nam da tačno rešenje. Vaš današnji zadatak je da nam odgonetnete ovu četvoroslovnu reč, odnosno da date tačno rešenje, šta se krije iza ova tri skrivena prva polja. Na četvrtom slovu vidite slovo A i ukoliko to uspete u prvih pola sata, nagrada vam je 5000, a ukoliko istekne pola sata, ne dođemo do rešenja, nastavljamo dalje igru sa osnovnim nagradnim fondom od 4000 dinara. Normalno da biste učestvovali u ovom kvizu i da bismo se igrali i družili, potrebno je da okrenete broj telefona 0900 150 258. To je telefon preko koga možete da se uključite u naš kviz, u program direktno i pokušate da date vaš tačan odgovor. Eto, to je vaš zadatak. Dok očekujemo vaše uključenje, još jednom vas posjećam na Duga show emisiju svakog utorka, vredne robne nagrade. Nedeljko Kostić, moj uvaženi kolega, u svojoj emisiji Duga show dodeljuje vam. Da biste učestvovali u toj nagradnoj igri, sve možete saznati prateći naše programe. Ja ću vam samo reći da je nagradno pitanje za sljedeći utorak da navedete 3 divlje životinje, a sve ostalo vidjet ćete prateći program televizije Duga. I da dopunim ovo što sam počeo, 28. aprila na kraju meseca izvlačenje glavne nagrade u emisiji Duga show, veš mašina. Evo, vraćamo se u kviz Pogodi zagonetnu reč i osvoji 5000 dinara. Bonus počinje sad. Evo, da vam nisam ja oduzeo 2-3 minuta od bonusa, bonus počinje sad. Dakle, u narednih pola sata, kome se posreći da nam da tačno rešenje, osvaja 5000 dinara nagradu, a nakon toga igramo se za 4000 dinara. Rešenje je prosto, reči sve koje vam dajemo kao vaš zadatak su domaće, nisu strane, nisu komplikovane, nisu sakrivene, vrlo su jednostavne i opšte poznate reči, dakle poznate svima. Samo treba malo sreće i malo mašte, malo više sreće. Eto, to bi bilo to, dragi gledalci, dok ja čekam da se vi uključite, da ne propustim ni danas priliku, da vam kažem šta se desilo na današnji dan, a danas je 13. april. Na današnji dan 1603. godine umro je ruski car Boris Godunov. Njegov život inspirisao je Aleksandra Puškina da napiše dramu Boris Godunov, a Modesta Musorskog da komponuje istoimenu operu Boris Godunov. 1695. godine umro je francuski pesnik i basnopisac, šteta za tog čoveka, Jean de La Fontaine. Pisao je pesme, novele, romane, komedije, libreta za opere, ali je u istoriju književnosti ušao svojim basnama, objavljenih u čak 12 tomova, 12 zbirki knjiga, basni. 1813. na današnji dan umro je slavni ruski vojskovođa Mihail Kutuzov. A 1898. godine na današnji dan Marija Sklodovska-Curie otkrila je novi element koji je dobio naziv radij. Ovim otkrićem postavljeni su temelji nauke o radioaktivnosti, da nije toga ne bi bilo ni rengena i mi bi bili bolesniji nego što smo. Na današnji dan, dakle 13. aprila 1963. godine, rođen je Gari Kasparov, ruski šahista, koji je u 23. godini postao svetski šampion u šahu, najmlađi svetski šampion u istoriji šaha, a titulu je preuzeo od svog zemljaka Anatolija Karpova. Također na današnji dan, ali 1964. godine, američki filmski glumac Sidney Poitier dobio je prestižnu i najznačajniju nagradu Oskar za film Poljski ljiljani. Bio je to prvi crnac u istoriji od kako se dodeljuje ova nagrada koji je tu nagradu i dobio. I još jedan interesantan događaj za koji verovatno preminuli papa ni ne zna, ali 1997. godine, nakon dužeg odlaganja, papa Jovan Pavle II posetio je Sarajevo. Ali duž puta kojim je trebalo da prođe njegova motorizovana kolona, pronađene su taze, što bi se reklo, sveže postavljene mine. Papa za ovo nikada nije saznao. Eto, ja se napričah, očekujući vaše uključenja. Da vidimo sada ko je spreman da okrene 0900 150 258 i pokuša da nam da tačno rešenje na ovaj četvoroslovni zadatak gde je poslednje slovo A. Vaš zadatak je prvo, drugo i treće slovo. 0900 150 258. Imamo još 28 minuta bonusa za 5000. Nakon toga igramo se za 4000. Sinoć je rešenje
ako ste pratili kviz, bilo sala. To bi moglo i ovdje da stane, ali nemamo običaj da ponavljamo reči koje su već prošle ili otkrivene ili nagrađene, pa salu zaobiđite. Sala ne dolazi u obzir za danas. A sala je sinoć bila pogođena reč i donela je nekome 4000 dinara. Šta bi moglo danas da bude, šta se krije iza ova prva 3 pravougaonika? Ispred ovog posljednjeg slova A, halo, halo, to će neko da nam kaže ko okrene 0900-152-58, dobar dan, ja sam ja, mi smo vi ste ti i vi kažete mi vam damo nagradu. Halo, dobar dan, imamo li nekoga? Nemamo, ništa, čekamo dalje. Mene svrbi nos, izgleda da će brzo biti pogodak. Mene kad god svrbi nos ili pada kiša ili će biti brz pogodak, a kiša pada. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo nikoga. Četvoroslovni zadatak, prva 3 slova prazna, a četvrto slovo A. Može tu da bude što šta. Možda dođemo brzo do tačnog odgovora, a možda malo kasnije, a možda i ne dođemo. Reč je, kao što rekao, opšte poznata, svi vrlo dobro znate reč o kojoj se radi, samo treba imati malo sreće, staviti prava slova na pravo mesto i to je to. Ne treba nikakvo naročito znanje ni obrazovanje. Reč se svakodnevno izgovara i u svakodnevnoj upotrebi, svima znana. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Milan, Sremska Mitrovica. Izvolite, Milane. Da nije kiša. Kiša? Nije. Ali ste odlično asocirali. Hvala što ste se javili. Nije kiša. Kiša pada i dan danas i dalje sipi u Novom Sadu. Ne znam kako je kod vas u Mitrovici, ali nije potrebna ni vama, ni nama. Nikome u ovom momentu kiša ne treba. Hvala što ste bili uz nas. Ostanite i dalje i pokušajte ponovo. Dakle, kiša nije. Šta bi moglo da bude? Kiša bi mogla da bude po ovom poslednjem slovu A, ali nije. Daleko bila. Najavljuju meteorolozi za vikend, lepo i sunčano vreme, možda će malo i da se ostvari ono što oni prognoziraju. Idemo dalje. 0900-152-58, broj telefona za vaše uključenja. Igramo se, dragi gledalci, ovo shvatite i doživljavajte kao igru, jer zaista to i jeste. Ovo činimo na vaš zahtev i po vašoj želji. Čak smo i termin pomerili sa 13 na 13:30, opet da udovoljimo vašoj želji i igramo se po vašoj želji i subotom i nedeljom ovog kviza. Vi ste to tražili i kroz ovu igru vi imate priliku da osvojite novčanu nagradu. Još uvek je to 5000, ali bonus polako teče. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo još nikoga. Dobro, mi možemo da sačekamo. Samo da ja proverim koja je to reč. Jeste, to je ta reč gde piše zadnje slovo A. 0900-150-258. Imamo li nekoga raspoloženog da nam da odgovor ili nemamo nikoga, ili ćemo čekati ili nećemo čekati. Kiša nije. Moglo bi da bude svaka četvoroslovna reč koja je svima poznata i opšte znana koja ima poslednje slovo A. Ima mnogo tih reči, dragi gledalci, ali ja se nadam da neko od vas ima i sreće pa pogodi reč. Malo pratite savjet, evo na samom početku, zapisujte ponuđene reči kako ih ne biste ponavljali. Na taj način znatno povećavate svoju šansu za dobitak i sužavate fond preostalih mogućih reči. 0900-150-258, vaša duga televizija sa vama, vaš kviz, pogodi zagonetnu reč i osvoji još uvek 5000 dinara. Još je bonus u toku. Savjet vam je početkom svake ove emisije da se u prvih pola sata življe javljate, brže javljate, jer imate priliku da osvojite 1000 dinara više nego što je to nakon pola sata trajanja ove emisije. A evo, proteklo je već 5 minuta bonusa. Imali smo samo jedno javljanje, nažalost. To je bio pogrešan odgovor kiša, a možda i kiša smeta vezama, ne znam. Idemo, da li imamo nekoga? Halo, halo. Ko će da nam da odgovor? Nemamo nikoga. Dobro, ništa. Još jednom ću da vas podsjetim. Halo? Učini mi se da neko beše. Halo, halo? Ma ja čujem tamo neki žamor. Halo? Evo. Izgleda da je dogovor propao kao u Skupštini. Nisu donešeni, nisu usvojeni amandmani, zakon usvojen onako kako ne treba. Niste se dogovorili, čuo sam žamor, niste se dogovorili oko delegata ko će da se javi, ali dogovorite se pa se javite ponovo.
Dakle, četvoroslovna reč, posljednje slovo A, prva tri slova su za vas sakrivena. Vi ćete ih sigurno i otkriti i osvojiti nagradu. Još nekih, koliko to, 22 minuta, 5000, nakon toga se igramo za 4000. U međuvremenu dok čekam još jednom da vas podsjetim na Duga show, nemojte propustiti, nije uzalud što vas podsjećam na tu emisiju u svakom kvizu. Zaista imate prilike u što ste se i uverili prošli i pretprošli svakog utorka da dobijete vredne robne nagrade, a 28. aprila izvlačenje finalne nagrade za mjesec april, veš mašina. U izvlačenju veš mašine učestvujete svi koji ste učestvovali u bilo kom izdanju emisije Duga show u toku ovog mjeseca, bez obzira da li ste dobili nagradu ili ne. Znači, svi učestvujete za veš mašinu. Eto, pa izvolite. A izvolite, okrenite 0900-152-58 i dajte, pokušajte da nam date rješenje. Halo, halo. Halo. Halo, nemamo nikoga. Evo, dobro, ništa. Ja ću sada da čitam. A šta da čitam? Da sam znao da ćete biti tako lenji da okrenete broj, ja bih poneo neku knjigu pa da lepo čitam. Sad nemam šta da čitam, moram da vam pričam. A šta da vam pričam? Viceve ne mogu da vam pričam. Aforizme ne mogu da vam pričam. Mogu da vam pričam o ovom kvizu. Eto, pričat ću vam o kvizu. Ovo je kviz uveden u naš program po vašoj želji. Svaki dan se igramo od 13 časova i 30 minuta pa dokle stignemo i u večernjem terminu od 20 pa do 21 čas. Obično to traje nešto duže. Vi ste to tražili. Kroz ovu igru imate priliku da osvojite i zaradite i dobijete. Dobitnici koji su se do sada javljali i posvećilo im se da daju tačno rješenje, već su verovatno i dobili svoje nagrade. Voleo bih da se jave i da kažu svoje utiske, da li su zadovoljni ili ne. Ali idemo dalje. 0900-150-258. Četvoroslovna reč, četvrto slovo A. 5000, još 20 minuta. Nastavljamo dalje. Da li je neko spreman da nam da odgovor ili ćemo i dalje da pričamo? Izgleda da ćemo pričati i dalje. Pričat ćemo i dalje. Svi vi, dragi gledalci, koji se uključite i date netačan odgovor, možete da se uključite ponovo koliko god puta želite, pa čak i ako ste prvu reč koja je ponuđena, u ovom slučaju to je četvoroslovna reč sa posljednjim slovom A, otkrili i dali tačan odgovor, mi u tom slučaju otkrivamo drugu reč, možete da učestvujete i pokušate da otkrijete i drugu reč, pa ako vam se i to posreći, možete u toku jedne emisije ovog kviza da osvojite i 2 nagrade, a možda i 3, ja bih čak i voleo to. Kiša pada u baricu, slažem paru na paricu, nije kiša, šta je? Halo, halo, imamo li nekoga? Halo, stiže nam kiša iz Mitrovice i ništa više. Dobro. Peva Bora Đorđević, piči, piči kiša, ja po kiši pičim, samom sebi ni na šta ne ličim. A kad vi ovako nećete da se javite, ja baš sebi ni na šta ne ličim. Eto. Žao mi je što se ne javljate, ali šta ja mogu? Verovatno kombinujete, ali kombinujte i treba da kombinujete i zapisujte ponuđene reči koje su nažalost netačne, da ih ne biste ponavljali. Šta je to četvoroslovna reč, četvrto slovo A, prvo, drugo i treće, vaš zadatak. Halo, halo, imamo li nekoga ko je spreman da nam da ili ponudi odgovor? Nemamo. Dobro. Sačekat ćemo. Mi imamo vremena, a vaše vreme ističe i vaš bonus ističe do isteka bonusa još 18 minuta. Šta ja mogu kad vi nećete da se javite? Ja mogu da vam pričam, dragi gledalci, neprekidno 10 sati, ali ne bih hteo da vas dekoncentrišem i ne bih hteo da odvraćam vašu pažnju svojim nekim pričama o nekim drugim stvarima. Hteo bih da vas zadržim i vašu pažnju da zadržim na ovom kvizu, da se vi skoncentrišete i da pokušate da iskombinujete koja bi to reč mogla da bude. Pa prema tome i držat ćemo se toga, samo ću vas podsjetiti još jednom, mada imate ispisano na ekranima, broj telefona 0900-150-258. Reč je četvoroslovna, posljednje slovo A. 5000 očekuje nekoga ko nam da tačan odgovor, još nekih 17 minuta. Nakon toga nastavljamo za 4000. Imamo li nekoga? Halo, halo? Nemamo. Dobro. Dobro. Imali ste prilike sinoć da vidite da je reč sala nekome odnela nagradu. Juče u popodnevnom izdanju kviza nagrada je otišla u mesto Nadalj. Dragana, pozdravljamo te ako nas gledaš. Tvoja nagrada će stići za dan, dva. Dogovorila si se kako i na koji način će ti biti isplaćena. I svi vi, dragi gledalci, koji osvojite nagradu, posreći vam se da date tačno rješenje. Treba da ostanete
neko vreme na vezi da date podatke ili ako to ne učinite da se posle završetka emisije, odnosno nakon završetka emisije javite u našu televiziju i date svoje podatke kako bismo vam poslali vašu nagradu. A nagrada je još nekih 16 minuta, 5.000 dinara. Za 16 minuta padamo na 4. Evo, za 5.000 neće niko da se javi, a kad padnemo na 4, onda će da bude kiša poziva. Halo, halo, imamo li nekoga? I dalje četvoroslovna reč, i dalje zadnje slovo A, i dalje telefon isti. Sve je tu, samo nema vas, a zašto vas nema? Idemo dalje, čekamo. Hoće li neko da se javi i da pokuša da da tačno rešenje? Ili ću ja da čekam, a dok čekam mogu ja da okačim ovde i svoju sliku, pa kad se vi uključite ja se vratim i onda nastavljamo konverzaciju i druženje. Hajde da se družimo i da dođemo do tačnog odgovora, da nekoga nagradimo sa 5.000 dinara još 15 minuta. Ima li nekoga? Kiša nije, hvala Mitrovice na javljanju, ali kiša nije, ne znam da li pada u Mitrovici kiša, kod nas pada, u Novom Sadu pada. Halo, halo, imamo li nekoga? Džabe ja vičem halo, halo, kad tamo nema nikog. Šta da radim? Idemo dalje. Svakodnevni kviz, pogodi zagonetnu reč i osvoji 4, u prvih pola sata 5.000. U večernjem izdanju kviza ovog imate prilike da se igrate i uz džokera. Videli ste to, imali ste priliku to da vidite kako se to odvija. Dakle, kada vam se otvori džoker, prvo pročitate ono što treba da pročitate. Reči su ispisane određenim bojama. Vi ne treba da čitate reči kako su ispisane, već po bojama kojima su ispisane. Pa ako je crveno napisano plavi, vi ne treba da pročitate crveno, već treba da pročitate plavo. To vam donosi 3.000, posle toga stičete pravo i ako odgovorite i ako ne odgovorite. Bez obzira stičete pravo da date rešenje i na ovu skrivenu reč koja je u datom momentu na ekranima. Pa kad vam se džoker otvori imate šansu za 7.000, normalno ukoliko uspete da rešite oba zadatka. Ali, sve je stvar sreće i brzine. Idemo. Halo, halo, ima li nekoga? 090150258. Da li je kiša poremetila veze ili je kiša nije poremetila veze? Ili je ili nije je? Ima li neko ko čeka? Nema. Dobro. Evo ja čekam. Šta čekam? Ne čekam voz, ne čekam autobus, ne čekam avion, ne čekam tramvaj, ne čekam ništa. Čekam vas, a vas nema. Dobro, bit će i vas, samo neće biti nas. Kad vi budete hteli najviše da se igrate, onda nećemo mi hteti. Eto. 090150258, broj telefona otvoren za vaše uključenje, dragi gledalci. Hajmo malo, evo, bonus ističe još 14 minuta, pa dosta smo mogli, možda, ne tvrdim, ali možda doći i do tačnog odgovora. Eto. Ima li nekoga ko će da nam da rešenje? 090150258, četvoroslovna reč, četvrto slovo A. To možda bude svašta nešto. Samo malo sreće i pokušaj, normalno pokušaj, bez pokušaja nema ni pogotka. Pokušaj može da bude pogodak ili promašaj. Pokušaj, promašaj, pokušaj, pogodak. Ovo pokušaj, pogodak se baš ne rimuje, ali je dobra kombinacija. Halo, halo. Ima li nekoga? Ima li netko da četka? Nema. Nema. Dobro, ja čekam i neću vas napustiti sve dok je bonus u toku, a bonus je još 12 minuta, a na vama je da se javite ili ne javite. Vaš bonus teče i vaša mogućnost za 1.000 dinara više. Ja sam tu nemoćan, evo ja sam spreman, samo od vas zavisi. 0900150258. Evo ja ću da crtam malo. Crta, crta, đokica, 7 malih kokica, nisu one krive što mu nisu žive, pa da nose kokodak, ponedeljak, utorak. Halo, halo, imamo li nekoga? Nemamo. Svakog dana, sve do kraja, do nedelje, 7 jaja, kiša pada u Mitrovici, kiša pada u Novom Sadu. Halo, halo, imamo li nekoga? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Nebojša iz Sutjeske. Izvolite, Nebojša iz Sutjeske. Da nije možda ime Mara? Mara. Da. Hvala, Nebojša. Mara kao ime nije.
Hvala vam što ste bili uz nas. Evo, izgleda da smo se probudili. Hajte, neka tako i ostane. Nažalost, evo još 12 minuta do isteka bonusa. Hajte bar ovih 12 minuta da ubrzamo. Dakle, Kiša i Mara nisu. Šta bi tu još? Halo, Halo, dobar dan. dobar dan, Mitrovica je opet, Izvolite. vjerni gledatelj. Da nije krpa. Krpa. Nije ni krpa rešenje. Hvala vam, Mitrovice. Dakle, nije ni krpa. Našla krpa za krpu. Nije ni krpa. Hvala vam još jednom, budite i dalje uz nas i pokušajte ponovo. Nije ni krpa. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? Halo, Halo, Nada, Novi Sad. Nada? Novi Sad. Izvolite, Nado. Možda Jaja. Jaja. Nije, ne bih ja pevao onu pesmicu malo pre. Ne bih ja pevao onu malo pre da su jaja u pitanju. Ne bih smeo. Idemo dalje. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite dalje uz nas. Dakle, nije Jaja, Kiša, Mara i krpa. Eto. Nije ništa od toga. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Sneža ovdje. Izvolite, Snežo. Da nije reč pada. Pada. Pada kiša. Pada. Ali nije rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas. Dakle, nije ni pada. Nije ni pada. Nije ni pada. Šta bi još moglo da bude? Pa moglo bi da bude mnogo toga. Samo da vi uključite malo maštu. Rekoh, znanje nije potrebno. Reč svi vrlo dobro znate. Reč je opšte poznata. Treba pored mašte i malo sreće. Treba se setiti. Obično, a ubeđen sam kada čujete tačno rešenje, a u međuvremenu ste se javljali ili ste se u međuvremenu javljali, a mi otkrijemo na kraju reč, mnogi od vas se lupe po čelu, pa kako se nisam setio, znam. E pa eto, to je, u pitanju je sreća. Ovo i jeste igra na sreću. Idemo, da li imamo nekoga? Halo, halo. Imamo li nekoga ko čeka? 090-152-58, broj telefona. Halo, Halo, dobar dan. dobar dan. Izvolite. Novi Sad. Izvolite, Novi Sade. Jel nije vaga? Kako? Vaga. Kao kantar. Da. Nije ni vaga, ni kao kantar, ni kao horoskopski znak. Hvala vam što ste bili uz nas, dakle nije ni vaga. Još 10 minuta do isteka bonusa. 10 minuta, evo, profulali smo 20 minuta sa par uključenja. Moglo je biti mnogo više uključenja i možda bi neko i dao tačno rešenje. A rešenje se nalazi ovde, ja dok gledam, to ne treba da vas ometa, vi slobodno okrenite. Onog momenta kad ja dobijem signal, ja ću vas uključiti, odnosno razgovarati s vama. To što ja listam i čitam ne znači da ja vama oduzimam vreme. Ja samo čekam da se vi javite. Halo, halo, imamo li nekoga? Imamo li? Nemamo. Vaga, pada. Jaja, krpa. Mara, kiša, ništa. Od toga nije ono što tražimo do sada. A hoće li biti? Biće. Jel' tako? Tako je. Idemo dalje, idemo. Halo, halo. Imamo li nekoga na vezi? A ubrao se ja na pričah ovih pola sata, ljudi moji, pa mogao sam da zamenim Demostena. Halo, halo. Nema nikoga? Dobro, nema nikoga. I dalje smo sa vama, a vi niste sa nama. 1-0 za vas. Ali mi ćemo biti svaki dan sa vama jer ste vi to tražili. Halo, halo. Kako lepa muzika dopire do mene, ali ja bih hteo neki lep glas koji će da mi da tačan odgovor. No, dočekat ću ja taj glas. 090-152-58, četvoroslovna reč, vaš današnji zadatak, četvrto slovo A. Prvo, drugo i treće polje, ovi pravougaoničići pokriveni, to je vaš zadatak. Ono što vidite da se vrti iza slova A povremeno, to je uskličnik koji se otkriva kada date tačnu reč, piše pogodak. A evo opet muzika, mala noćna muzika, la muzika di notte i eto tako. Imamo mi dosta muzičkih programa, dragi gledalci, na našim programima. Jako mnogo možete da uživate u svim vrstama muzike, i ovo i ono i kako god želite i kad god želite. Ali ovo je kviz Pogodi zagonetnu reč i nećemo muziku, hoćemo vaše odgovore ili bar pokušaje da nam date tačno rješenje. Do isteka bonusa još 7 minuta. Dobar dan. Dobar dan. Milka Hrtkovci. Izvolite, Milka. Da nije možda Čeka. Čeka. Da. To je ono gde se lovci popnu. Čeka. Čeka nije ni kao ona čeka za lov, nije ni kad neko nekog čeka, očekuje nestrpljivo, nije čeka. Hvala vam što ste bili uz nas. Idemo dalje. Nije čeka.
Uvijek se, dragi gledalci, dešava ovo što se sad dešava, svi se čudimo kako to da nije to. Ali kada otkrijemo reč ili kada neko pogodi reč, onda se svi setite i uverite se da tu reč znate, ali nije vam u datom momentu pala na pamet. Šta da radimo? Sreća je varljiva. Neko je ima, neko nema. Svi je imamo, samo treba u pravi moment da nas trefi i eto. 090-150-258, broj telefona i dalje otvoren za vas i dalje zadatak isti. Četvoroslovna reč, posljednje slovo A, prva tri skrivena i dalje bonus traje. Sve je isto, samo njega nema. Mislim, odgovora nema. Halo, halo. Halo? Nema nikoga. Evo. Ja čekam, gospođa reče čeka, ja sam čekalica. Halo, halo. Halo? Nešto šušti. Šta to šušti? Ništa. Ništa ne šušti. Halo? Halo, Halo? voda. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Pero. Izvolite, Pero. Voda. Voda. Uf. Nije, nažalost, rješenje voda. Ovo nisam rekao zato što mi se vaša reč ne dopada, nego zato što nam je do ovdje došla i Dunav i Sava i Tisa i sve ostale reke, a i ova kiša koja od gore zaliva. Hvala vam u svakom slučaju, voda nije reč koju tražimo. Idemo dalje, ako imamo nekoga da pokuša da nam da tačan odgovor još dok traje bonus, a to je još 5 minuta. Halo, halo. Halo, Dobar dan. Milka. Milka, izvolite. Da nije lupa. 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 Evo ja vas sada gledam kroz lupu. Nije lupa, a nije nikad neko lupa. Lupu je odneo, kako se zove, Sherlock Holmes, a niko ne lupa. Kao što čujete, tišina je. Jučer ste imali prilike da čujete kako grmi kroz prozore, ali nije. Bonus još 4 minuta, dakle nije ni lupa. Idemo dalje. 090-150-258. Da li imamo nekoga ko će da nam da rešenje? Halo, halo. Halo? Dobar dan. Možda nema. Nema. Da. Pa da nema. Nema tačnog odgovora. Nema. U pravu ste, nema. Nije tačan odgovor. Hvala vam što ste bili uz nas, idemo dalje. Ali nije istina da ga nema. Ima ga i bit će ga. Tačan odgovor se nalazi ovdje. Evo, tu je i lepo piše i na kraju A. Eto, to piše ovdje. Kada vi pogodite, vidjet ćete o čemu se radi. Idemo dalje. Nema za sada, još uvijek u pravu ste, za sada nema još tačnog odgovora. Ovo što ja crtam ovdje na papiru, to ja crtam kako će da izgleda torta koju će neko da kupi kada dobije 4, još uvijek 5000, još 3 minuta. Halo, halo. Ko je sa nama? Halo, Dobar dan. dobar dan, Dobar dan. Eržika. Izvolite, Eržika, odakle Da ste? nije Vasa. Masa? Da. Nije ni masa. Nije ni masa. Hvala vam što ste bili uz nas, pratite nas i dalje. Dragi gledalci, još 2,5 minuta bonus. Još 2,5 minuta se igramo za 5000. Šteta što ste bili pasivni u prvih 15 minuta. Pretpostavka. Alo, Halo, dobar dan. dobar dan. Da, ovdje je Ivana. Izvoli, Ivana. Da nije krpa. Kako? Krpa. Krpa bila druga ponuđena reč. Ivana, nisi gledala od početka. Krpa bila druga, odnosno treća ponuđena reč. Kiša, mara, pa krpa. Nije. Hvala ti, Ivana. Evo još 2 minuta do isteka bonusa. Hajde za 2 minuta da pokušamo, neće li biti sreće za nekog od vas. Pa da uzme 5 umjesto 4000. Halo, halo. Ima li nekoga? Nema. Alo, Halo, ko je? ko si ti, bre? David. Kako? Srpske crnje. Izvoli. Da nije Lala. Lala. Lala nije, luče moje lepo, nije Lala. Ni kao cveće, ni kao Lala, nije Lala, ni kao Sosin muž. Hvala što si bio uz nas, nije Lala, idemo dalje, tralalala. Prolazi nam vreme, minut do isteka bonusa. Jako mi je žao što ste u prvih 15 minuta bili pasivni, možda biste, ko zna, nikad se ne zna, dali tačan odgovor u prvih pola sata. Ali evo još malko i ode bonus. I nastavljamo za 4000. Halo, halo. Halo? Hajde. Hajde, dogovorite se, hajde. Ko će? Neće niko. Kućni savjeti su ovo počelo kolektivno uključivanje, čoporativno javljanje, ali kućni savjet nema predstavnika, nema delegata, nema, kako se to kaže, portparola. Halo, Halo, dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Opet Nada. Izvolite, Možda Nado. Lika. Kako? Lika, Lika. da. Nije Lika. Nije ni Lika. Hvala vam, Nado, što ste bili uz nas. Nije ni Lika.
Dragi gledalci, u ovom momentu čuli ste bip, otišao bonus, nema više bonusa. Dalje se igramo za 4000. Takva su pravila kviza. Evo, pola sata je isteklo otkako se igramo. Alo, Halo, dobar dan. ovdje Ivana. Ivana, izvoli. Mama. Mama. Nije ni mama. Nije ni mama reč koju tražimo. Hvala Ivana što si bila uz nas. Dakle, nije ni mama. Šta bi moglo da bude? Moglo bi da bude štošta. U stvari sve ono što ima 4 slova, a na kraju A. Ja ću pokušati da vam pomažem koliko budem mogao, ali ću vas prvo pustiti malo da se vi snalazite. Nema smisla i nije to nikakva igra. Ako vam ja pomažem i navodim vas baš onako očigledno na tačan odgovor, onda to nije igra. Ali ovo zamislite kao igru, uključite malo svoju maštu, pokušajte da se setite onoga što nije pogođeno, a to ćete uspjeti ako zapisujete ono što je već bilo pogođeno i eto načina da sebi olakšate. 090150258, četvoroslovni zadatak, sve je isto osim nagrade. Nagrada je, nažalost, pošto je bonus istekao, u prvih pola sata je proteklo, pao na 4000, ništa ni 4000 nisu zabaciti, je li tako? Halo, halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Izvolite. I Jovica ovdje. Izvolite, Jovice. Da nije riba. Riba. Nije ni riba. Nije ni riba. Hvala vam što ste bili uz nas, Jovice. Nije ni riba. Jako mnogo, dragi gledalci, ima reči. Na vama je da dođete do prave reči. Ima dosta kombinacija koje bi mogle da budu. Potrebna je samo mala doza sreće i malo mašte. Pokušajte da se setite nečega što nije niko izgovorio pre vas. Dakle, nije ni riba. Nije riba, riba, nije. Jeste zadnje slovo A, ali ne piše R i B ispred, piše nešto drugo. Idemo dalje. 090150258. Halo, halo. Alo, Dobar dan. dobar dan. Izvolite. Mihajla. Mihajla. Da nije noga. Noga. Jao, Mihajla, nije noga, ali mi je posebno drago što sam to ime čuo. Ja imam jednu Mihajlicu, pojeo bi je, to mi je unučica. Idemo dalje. Nije noga Mihajla. Nije noga. Idemo dalje. 090150258, broj telefona i dalje isti. Zadatak i dalje isti. Nagrada 4000 dinara. Ukoliko se posreći nekome od vas da nam da tačno rješenje, otvaramo drugu reč i krećemo iz početka sa nove 4000. Halo, halo. Ovdje Ivana. Ivana. Njiva. Ko? Njiva. Njiva. Evo ja upisujem njiva, ali ni to nije tačno rješenje. Idemo dalje, nije ni njiva, nije ni noga, nije ni riba, nije ni mama. Šta bi moglo da bude? 090150258, broj telefona za vaša uključenja. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije možda igra. Igra. Jeste igra, ovo je igra kviza. U pravu ste, ali nije reč koju tražimo. Igra. Izvanredno asocijativna reč. Jeste kviz, igra, pogodi zagonetnu reč. Mi se igramo kviza, pogodi zagonetnu reč, ali rješenje nije igra. Hvala vam što ste bili uz nas. Ostanite i dalje i pokušajte ponovo. Ukoliko želite normalno i svi vi, dragi gledalci koji želite, možete se javiti, kao što sam rekao. Bez obzira da li ste pogodili ili ste dali netačan odgovor, možete se javiti koliko god puta želite. Možda se baš vama posreći pa nam date tačno rješenje, a imate priliku da osvojite i 2 nagrade u toku jednog kviza, možda i više, sve od vas zavisi. Halo, halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je to sa nama? Jovica. Izvolite. Da Jovice. nije maca. Maca. Pojela maca jezik. Nije maca. Nije maca, hvala Jovice, nije ni maca. Nije ni maca. Žao mi je Jovice, nije. Idemo dalje, 090150258, očekujemo vaše tačne, a i netačne odgovore. Šta da radimo? Želeli bismo da bude tačan što pre, pa da idemo dalje sa nekom drugom rečju. Šta će kompjuter da izbaci kao drugu reč, to ne zna ni on sam. Tamo stisne inženjer klik i on izbaci šta on hoće. Onda mi budemo iznenađeni, ali spremni. On nam daje rješenje. On izbaci kombinaciju i kaže rješenje će biti to i to. I idemo dalje. Mi se onda igramo. Eto, zato je to igra, zato to nije kviz. Jer da je kviz, onda biste vi došli ovdje, pa biste dobijali pitanja raznorazna, pa bi tu bilo pametovanje, mudrovanja. Ovo je jedna igra, razbibri ga i tako to i doživljavajte. Igramo se kviza, pogodi zagonetnu reč. 090150258, imamo li nekoga?
Halo, halo. Imamo li nekoga da čeka? Nemamo nikoga? Ne mogu da verujem. Da vam nije interesantno 4000 dinara. Evo, neko beše pa ode. Evo, opet malo muzike. Kanda ćemo morati da pravimo i muzičko odlazeći kviz. Jer malo čujemo muziku, malo čujemo da ode veza. Pa napravit ćemo mi odlazeći muzički kviz. Ili muzičko odlazeći, kako hoćete. Napravit ćemo mi svašta, samo što vi poželite. A dobili smo dosta vaših pisama i pohvala na račun ovog kviza. Hvala vam, dragi gledalci, mi to i činimo zbog vas. Ko će da nam da ili pokuša da da tačan odgovor 0915258? Imamo li nekoga spremnog na takav junački poduhvat? Halo, halo. Halo? Nemamo nikog. Kako to? Opet kiša. Ništa. Idemo dalje. Idemo dalje, idemo dalje. Idemo dalje, približavamo se. Polako, ali sigurno, kraju kviza. Kviz će trajati sve dok se ne završi, u to budite sigurni, to je najtačnije. Ako vas zanima koliko će dugo trajati kviz, trajat će tačno dok se ne završi. 0915258. Halo, halo, imamo li... Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ej, Ćao, Kaća. Koliko vas to ima tamo? Jovan! Kako? Ej, evo je trava možda. Ajde ti to daj nekom starijem da mi kaže, ja tebe ne razumem. Jel hoćeš? Ha? Recite vi. Trava. Plava. T. Kako? T. Trava. A trava? Da. Trava. T-R-A-V-A. Koliko to ima slova? Ja mislim da trava ima 5 slova. Mislim da ste jedno slovo više ponudili nego što treba. Ne možemo da sabijamo. Jedno slovo ima viška. Hvala vam u svakom slučaju. Pokušajte ponovo. Samo malo prebrojite slova. Trava ima jedno slovo više. Mi tražimo četvoroslovnu reč, a T-R-A-V-A 5. Halo, Halo, dobar dan. ovdje Dejan. Dejan. Da, Da, jesi ti ona ideja što zabija one golove? da. Ej, blago tebi. Ajde da čujemo. Da Dejan. nije možda duga. Duga. Nije ni duga. Ovo jeste, u pravu si. Televizija duga, ali reč koju tražimo nije duga. Žao mi je, pokušaj ponovo. Volio bih da ti se posreći zato što si ti ona ideja što zabija golove. Nije dakle duga. Idemo dalje, ako nemamo trenutno nikoga na vezi. Reč i osvoji 4000 dinara. Ovaj put moram da vas grdim, ne smijem da vas pohvalim. Nešto ste se ulenjili. Ajte malo, ažurirajte se, probudite se. Okrenite broj, uzmite 4000, dajte nam tačno rješenje. Nešto ste se uspavali. Ovo vreme jeste ptičije vreme za sovu, za spavanje i tako dalje i tako bliže, ali ipak malo 4000 vas čeka kada nam date tačno rješenje. Hajte malo da ubrzamo, da što pre dođemo do rješenja ove reči pa da otvaramo drugu i damo još jednu nagradu danas. To sve samo od vas zavisi i od vaše reakcije. 09150 Halo, dobar dan. Alo, Halo, halo. dobar dan. Ko je sa nama? Ljubiša. Ljubiša. Da li nije alfa? Kako? Alfa. A-L-F-A. A koje je posljednje slovo alfabeta? Omega. Nije. Nije od alfe do omege ništa. Hvala vam najlepša. Dakle, nije ni alfa. Prvo slovo grčkog alfabeta ili alfa peći, one trajno žareće. Nije. Hvala vam što ste bili, Ljubiša, sa nama. Idemo dalje. 0915258. Hajmo, dragi gledalci, malo ažurnosti, malo. Pa vas čeka 4000. Vama je u interesu da se javite. Ako ne, kome drugom. Halo, halo. Imamo li nekoga? Evo, nećete da se javite iako vas čeka 4000, ako nam date tačno rješenje, a rješenje je prosto jednostavno. Halo, halo. Nešto se dešava i sa vezama. Opet su veze bez veze. Stalno Halo. to. Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je s nama? Miloš, da nije reka? Reka. Joj, gde nađoste reku? Nije reka, reke nam prete opasno. Nije. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije ni reka. Nije reka. Ni Dunav, ni Sava, ni Tisa, ni Morava. Eto, nije reka. 0915258 jeste broj telefona na koji možete da se javite. Zagonetna reč za vas i dalje jeste. Četvoroslovna, posljednje slovo A. Ajte malo dinamike, ajte malo živosti.
Što se pre i što se češće uključujete, pre će neko od vas da dobije 4000, pre ćemo otvoriti drugu reč i pre ćemo nastaviti da se igramo. Možda i 2 nagrade budu danas, ko zna, nikad se ne zna. Halo, halo. Koga imamo? Nemamo nikog. Novi Sad. Dobar dan, Novi Sade. Da, Ruža. Izvolite, Ružo. Je li Ruža? A vi nudite odgovor, Ruža? Da. A, ja sam razumeo da se vi zovete Ruža. Ne. Nije ni Ruža. Ja. Nije Ruža taj lepi trnoviti cvet koji lepo miriše, ali gadno bode. Nije Ruža, nije Ružo, moja bela, ala si mi plava ko zelena trava. Znate to? Znate. 0915258, broj telefona nepromenjen, 4000 nepromenjene, zadatak nepromenjen, da vidimo ko će da nam da tačan odgovor. Halo, Halo, dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Branko ispred toga. Branko, izvolite, Branko. Da nije Sara? Kako? Sara. Ono na čizmi. Sad nisam dobro razumeo. Da li je Sara ili Šara, ali u svakom slučaju, evo, pomoći neočekivane. Da šta god da ste rekli Šara ili Sara, ni jedna od te 2 reči nije. Pa evo, nehotične pomoći. Dakle, nije ni Sara, ni Šara. Ovo vam pomažem iz razloga što nisam dobro razumeo da li je Š ili S, pa da ne bih pogrešio, ali u svakom slučaju ovde ne piše ni Sara, ni Šara, a piše i na kraju A. Eto, nije ni Šara, ni Sara. Hvala, Branko, idemo dalje. 0915258, šta bi moglo da bude? Zdravo, zdravo. Ovdje je Jelena, da nisu možda usta. Usta. Usta medna, nisu ni usta, ni ustašca. Nisu usta. A na usta ćete vi, vaša lepa, da nam izgovorite ovo rešenje i da osvojite 4000 koje nećete staviti u usta, već u džep, a onda iz džepa izvadite pa kupite nešto što ćete da stavite u usta, da se malo osladite i počastite. Halo, 0915258. Ko će da nam da odgovor? Imamo li tkoga? Nemamo nitkoga. Imamo, halo. Imamo, normalno. Kako da nemamo? Ovdje je Jovica. Jovice, Da. izvolite. Da li nije kafa? Kafa. K-F-A. Valjalo bi, ali nije. Valjala bi i meni jedna kafa, kažu lekari, nemoj piti kafu, a kad odeš kod njih, ako su ti prijatelji, oni te odmah ponude kafom. Prvo ti kažu, ne smiješ da piješ rakiju, ne smiješ da piješ kafu, ne smiješ da pušiš, a čim završe onaj službeni deo, onda se kaže, aj zapali jednu, hoćeš rakiju i kafu. Eto, to su njihova posla, šta ćeš. Onda kad se požališ, pa zabranio si mi, a ono je bilo službeno, a ovo je privatno. Dakle, kafa nije ni službeno, ni privatno. Šta je? 0915258, halo. Imamo li nekoga? Kafa nije ni Santos, ni Minas, ni Robusta, ni ima ih raznih sorti. A od mešavina, kako ih usklađuju, zavisi i kvalitet. Ima je. Od afričke do južnoameričke, brazilske i tako dalje. Halo. Ko je s nama? Ko će da popije kafu s nama? Kafa normalno ulazi na usta. Prethodno pre kafe dato. Nažalost, netačno rešenje. Halo, 0915258, četvoroslovna reč, četvrto slovo A. 4000 i dalje u igri, a mi se igramo, evo, pun sat vremena. Igraćemo se sve dok ne prestanemo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Dragica Kula. Dragica iz Kule, izvolite. Da nije reč Ljulja. Ljulja. Da. Ljuljaj me nežno, ljuljaj me fino, ljuljaj me polako, nije ljulja. Šteta, žao mi je, gospođo. Bar da se uljuljate pa da lepo odspavate. Pa voleo bi da me neko ovako ljuljuška pomalo, ali neće niko da me ljuljuška, kažu velik si, mator si, nisi. Hvala vam što ste bili uz nas, eto, ko želi da ljulja, neka ljulja i dalje, ali ljulja nije rešenje. Idemo mi da ljuljnemo pravo rešenje, iako kiša ljuljka polako. 0915258, baš nas briga za kišu, mi se igramo naše kviza, pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Možemo mi da vrištimo koliko hoćemo, kiša će padati sve dok nestane. I ovaj kviz će trajati sve dok ne prestane. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ivan iz Kule. Izvolite, Ivane. Da nije Rosa? Rosa nije reč koju tražimo. Kamo sreće da je rosa, onda ne bi pretile poplave. Rosa ispari kad izađe sunce, ali ova voda teško da će da ode brzo.
Hvala što ste bili uz nas, nije Rosa, idemo dalje. 0900 150 258 broj telefona i dalje je otvoren za vas. Samo za vas. Ko je okrenuo broj telefona 0900 150 258 i uključit će se u kviz. Halo, Halo. Dobar dan. Da nije možda Dada. Kako? D kao D-A-D-A. A baba? Ne, D kao Dragana, pa A- Dada. A D kao Dragana, Dada. Dada. Evo opet dileme, opet moram nehotice da pomognem. Ovo bi moglo da bude i Daba i Dada. Ali, nažalost, ja sam upisao oba dve reči, ni Dada, ni Daba. Evo još jedne pomoći, nehotične. Ovde ne piše ni Dada, ni Daba. Ovde piše zadnje slovo a prva tri su još uvek zagonetka za vas. Dakle, evo još jedne nehotične pomoći, iz prostog razloga jer nisam razumio da li se radi o Dadi ili o Dabi, onaj Hromi Daba iz crtanih filmova ili žensko ime Dada. U svakom slučaju, odbacite oba dve ove reči. Idemo dalje. 0900 150 258, ko je sa nama? Halo. Juče je bilo sreće kad sam stavio olovku za uvo, evo je ponovo za uvom, a ja imam drugu. Ajde da vidimo ko će da nam se javi. Halo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Milka opet ovde. Milkina kuća na kraju i evo odgovora. Da, ajde da nije Lula. Lula. Lulo moja srebrom okovana, nemam duvana, a pušenje je zabranjeno u javnim prostorima, pa ne možemo ni da pušimo, ne možemo ni kafu da pijemo, ne možemo ni ništa ne možemo. A ne možemo ni da čujemo vas jer se slabo javljate ili veze pucaju. Eto, trostruka nesreća za mene danas, šta ja mogu? Danas mi je baksuzni dan, jest da nije petak, ali je 13. Sad mi je jasno. Idemo dalje, 0900 150 258. Halo, imamo li nekoga? Lula, baba, Daba. Rosa, Ljulja. Ljulja je me nežno, pi kafu u rosnoj travi, jedi čokoladu Dada, a baba ti baš i ne treba. Halo. Ima li nekoga? Mi imamo ovdje iz Novog Sada, je li možda Duga? Duga? Da. Može, kako ne bi moglo. Dobrodošli na Talase televizija Duga, ali Duga je već bila ponuđena reč. Hvala vam što ste bili uz nas, već je bila ponuđena i, nažalost, nije to ta reč koju tražimo. Još jednom hvala, pratite nas i dalje i ako želite pokušajte ponovo. Što da ne, a što ne bi moglo. Idemo dalje. 0900 150 258. Broj telefona za vaše pokušaje da nam date tačan, a i netačan odgovor. Halo, imamo li nekoga ko čeka i ko će da kaže to je to i ja onda kažem ili jeste ili nije. Zdravo, ja sam Dunja. Zdravo, ti si? Dunja. Dunjo moja lepa mirisava, kaži Dunjica. Da nije deda. Deda. Da. Jao što je to lepa reč, kako se to meni sviđa ta reč jer ja sam deda, imam 3 unučića, ali nije reč deda, srećo moja lepa, nije. A ti sigurno znaš onu pesmicu, pored toga što pripoveda, deda kupi i sladoleda, pa mališani rado povedu kud god krenu i nekog dedu, nije deda, hvala ti. Idemo dalje. 0900 150 258 i dalje broj telefona otvoren za vas i dalje isti zadatak za vas i dalje vas čeka 4000 i dalje sam ja tu i čekam vaše odgovore. Ali kad ću da dočekam? Da li ću dočekati? Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je s nama? Zorica. Zorice, Zorule, izvolite. Da nije Šolja. Šolja. Za kafu? Da. A za mleko, može li mleko? Može. Može čaj? Sve. Sve, može sve, ali Šolja nije tačan odgovor. Hvala vam što ste bili uz nas, Zorice, to mi se ime posebno sviđa, ali nije. Zorice, Zorule, najlepša devojče, Šolja nije. Šta bi moglo da bude? Dobar dan. Da nije možda sova. Kako? Sova. Sova. Ona noćna ptica sa buljavim očima. Da. Nije sova, joj sovo, kako si ti gadna ptica, pa vataš one male mišiće jadne i svašta nešto. Nije. 0900 150 258 broj telefona, evo dok ja vama govorim broj telefona. Dobar dan. Dobar dan. Dragana ovde, da nije dama. Dragana, jeste vi dama? Pa ponekad. Od čega zavisi kada jeste, kada niste? Pa zavisi od raspoloženja. Drugog
Znači kad ste raspoloženi onda ste dama. Pa tako je, da. Dobro, budite onda stalno dama, I nije budite dama. stalno raspoloženi, ali dama nije rješenje i nemojte sad da ne budete dama zbog toga, budite i dalje raspoloženi i pokušajte ponovo, ipak je ovo samo igra, igramo se dalje. 0915258 šta može da bude ova četvoroslovna reč, kako može da glasi, 3 slova je vaš zadatak. Eto, 25% smo otkrili, 1/4, četvrto slovo. Evo, ja sad kontam. Alo, Igra. ko se to igra? Pa A- igra. A ko se igra? Ja. Ti, a kako se ti zoveš? Dobro. Nije ni igra rješenje, ja sam te pitao ko se to igra, mislio sam da ćeš shvatiti da pitam kako se zoveš, ali nije ni igra, hvala što si bio s nama, ili bolje da kažem bilo s nama, pošto je dete u pitanju, pa u srednjem rodu i ja da se odrazim, izrazim. 0915258, dragi gledalci, broj telefona već znate na pamet sigurno, a ja ga već znam toliko dobro na pamet da ga i pobrkam, eto. Ali ipak je to 0915258 i dalje je četvoroslovna reč zadatak za vas. I dalje vas čeka 4000 ako nam date tačno rješenje. Idemo da probamo da damo tačno rješenje. Halo, imamo li nekoga? Halo, Dobar dan. dobar dan. Halo, halo. Sneža ovde. Sneža, izvolite Snežo. Da li je ruža? Ruža, bilo Snežo, ruža. Ako ste pratili, ako se sjećate, ja rekoh mirišljav cvet koji jako bode. Ne zna se da li gore ubode ili lepše miriše. Nije, bilo. Bilo, ne ponovilo se, nemojte ponavljati ružo, moja bela, alas i mi i tako dalje. Ponavljajte nam ono, u stvari ponavljajte nam ono što niko nije rekao. Evo, prolupo sam. Dajte nam nešto što do sada nije ponuđeno, to očekujemo od vas. Nemojte ponavljati, a da ne biste ponavljali, još jednom savjet, zapisujte što je do sada pre vas bilo ponuđeno i tako ćete izbeći situaciju da ponavljate što je već dato kao moguće rješenje, ali nažalost netačno. 0915258 i dalje smo u kvizu pogodi, igri kvizu. Pogodi zagonetnu riječ, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije možda guma? Kako? Guma. Prvo slovo, G. G. Da. G kao gore. Guma. Guma na autu. Da. Nije ni guma, ni žvaka, ni žvakaća guma, nije ni guma na autu, ni guma na biciklu. Eto, nije guma. Pa kako da vam pomognem? Hajde, dok ja čekam vaše uključenje, ja ću smišljati kako da malo potpomognem. Što? Pa moram i malo... Pa ne može, dobro. Ništa, evo, dobio sam opet grdnju, šta ja mogu? Ništa. Pomoću ja vama da... Nećete vi vidjeti kad ja njima pomognem. Halo, Halo, dobar dan. halo, Dobar dan, izvolite. ovdje Despotovo, Kako se zove Despotovo? Stana, Znači, Stana iz Despotova, izvolite. jeste. Da Izvolite. nije Rosa, Kako? Rosa, Rosa. da, Rosa beše ponuđena sad pre par minuta. Bilo ljulja, pa Rosa, pa Dada. Bilo Rosa, ja rekoh Rosa, ispari u podne, kamo sreće da je Rosa, već visoka voda, bre, brate. Nažalost, nije Rosa, pozdrav Despotovu i javite nam kada ćete da imate veliki kasački spektakl, da dođemo to da gledamo. Idemo dalje, 0915258, broj telefona za vaša uključenja, četvoroslovna reč, posljednje slovo A. Ko je sa nama? Halo, halo. Halo, halo. Krijete se malo. Sakrićemo se i mi jednom, pa će vama biti žao kada mi se sakrijemo. Ali nećemo se mi sakriti, mi smo tu zbog vas, da se družimo, da vam ulepšamo svako popodne, svako večer, svaki dan, 24 sata, 365 dana u godini radimo zbog vas i za vas. Halo, halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Evo iznenađenja. Jovica je opet. Jovice, Da nije igla. igla. Nije Jovice ni igla, ali izgleda da je igla u plastu sena. Ova reč ovdje koja se krije. Nažalost, Jovice, nije igla. Hvala vam još jednom, evo, uporni ste. Pokušajte ponovo, ukoliko to želite, upornost se isplati i često puta urodi plodom, bude nagrađena. Ali, nažalost, evo, nije ni igla. Hvala vam još jednom. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? Evo, opet mi prete.
Vi ne vidite to, dragi gledalci, snimatelj i žiri koji sjedi sa one strane kamere, prati me pomno i čim ja nešto smišljam kako da vam pomognem, oni odmah dignu ovako prste. Pa neću, evo, ne smem. Ali ako oni ne budu... Ajde, halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Ovdje Radmila iz Ranjanina. Izvoli, Radmila. Da nije Meda. Meda. Ja, koliko imaš ti godina? 10. 9. 10. 10. Da. Dobro. Nije Meda. Nije, jel se igraš ti sa Medama? Igraš? Dobro. Već je otišla devojčica sa veze ili dečak. Te dečije glasove baš ne razlikujem ko je dečko, ko je devojčica, pa se ne ljutite ako pomiješam polove. Ja ću zato govoriti u srednjem rodu, pa neću pogrešiti. Sada imamo ono gospodin i gospođa, pa se uvrede. Da li je gospođa ili je gospođica. Ono dok je bilo drugarice, ne možeš pogrešiti, sve su drugarice. Sad ne znam ko je gospođa, ko je gospođica, pa kad kažem gospođici gospođo, ona se naljuti. Možeš misliti. Idemo mi dalje. 0900-152-58. Halo, halo. Ko je s nama? Halo. Halo, dobar dan. Halo? Halo, halo. Jasmina ovde. Jasmina, dušo moja, Jasmina, cvijete moj, pjevač obi. A šta će Da li nije možda šala? Šala? Da? Nije ni šala. Šalio se ja, šalila se ti, nije šala. Hvala Jasmina što ste bili uz nas, nije ni šala. Već sam postao nervozan, nemojte da me gledate tako, okrenite se malo da pomognem našim gledalcima, bar gestom ako ne mogu glasom. 0900-152-58. Halo, halo. Ko je sa nama? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Milena? Milena. Da. Izvolite. Duja? Duja. D-U-J-A. Nije ni Duja. Nije ni Duja. Duja može da ima više značenja, no bez obzira šta znači reč, da li ima više značenja ili jedno, samo ako su prava slova na pravom mjestu, mi ćemo uvažiti tu reč kao tačan odgovor. Međutim, Duja nije ta kombinacija slova, jeste samo posljednje slovo na pravom mjestu, a to je slovo A. Eto. Žao mi je, gospođo, Duja nije. Idemo dalje. 0900-152-58 i dalje broj telefona za vas i dalje vas očekuje 4000. Ako nam date tačno rješenje, pa trebalo bi već da dođemo do tačnog rješenja. Kako to? Ne može. Dobro, ajde. Ne daju, ovako me gledaju kao da pogledima i ne daju mi da vam pomognem. A kako bi vam pomogli? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ovde? Stanković. Stanković? Da. Izvolite. Htjela sam da pitam za ćerku. Da pitate za ćerku? Da. Pa pitajte. Izvinite. Izvinuo sam. Eto. Izvinuo sam. Hvala što ste se javili, samo verovatno ste promašili emisiju. Imamo mi emisija gdje gostuju astrolozi, numerolozi i ostali ljudi koji se bave tim stvarima i koji mogu da vam kažu... Nije Banja. Kako? Banja. A ko je to? Kogod je daje, nije Banja. Nije Banja. Nije Banja. Ni Banja Luka, ni Niška Banja, ni Banja Rusanda, ni jedna od Banja. Nije ni Banja kao kupatilo. Nije Banja. Nije ni jedna Banja ovdje u Novom Sadu. Nije. Ni jedna Banja nije. Idemo dalje. 0900-152-58. Ko će da nam da rješenje? Halo? Halo, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, ko je sa nama? Eržika. Eržika, vi ćete da povedete. Da nije kola. Kola. Da. Koje marke? Koje marke? Pa ima to veze. Ne znam. Kad ne znate, onda niste ni pogodili. Hvala vam što ste bili uz nas. Nisu ni kola, odnosno reč kola nije rješenje. Nije, jeste. Posljednje slovo jeste. I jedno je na pravom mjestu. Jedno je na... Zadnje jeste i jedno od ova tri jeste na pravom mjestu. Evo, neću više. Neću više. Idemo dalje. Halo, halo. Ko je s nama? Halo? Pa ne mogu. Šta ja mogu? Ne mogu da vam pomognem. Evo, sad sam rekao što nisam smeo da kažem i odmah sam dobio kritiku. Idemo dalje. 0900-152-58, broj telefona otvoren za vas. Što ste čuli. Ko je čuo. Idemo dalje. Dobar
dan. Dobar dan. Ovde Kula, Matilda. Kula. Da. Izvolite, Matilda. Da nije ruka. Ruka. Nije ni ruka. Ruka je već bilo ponuđeno kao mogući odgovor. Nije ruka, a bila je i noga. Pa nemojte ni nogu ni ruku. Nemojte ništa od udova spominjati, već je ponuđeno. Eto. Pa to nije nikakva pomoć, šta? Možeš misliti. 090-152-58, broj telefona otvoren za vas. Stalno me grde. Idemo dalje. Ko je sa nama? Halo, halo. Halo. Eto, nema nikoga. Sad bih ja iskoristio priliku za pomoć kada bih smeo. Halo. Halo. Dobar dan. Ko? Dobar dan. Petar Pan. Dobar dan. Ja vas Da ništa... nije Šolja. Šolja. Šolja je bilo ponuđeno, ne znam, nisam razumeo dobro vaše ime, ali šolja je bilo ponuđeno, pa nije ni šolja za kafu, ni za čaj, ni za mleko, ni nikakva šolja nije u pitanju. Hvala vam što ste bili uz nas. Idemo dalje. Da li imamo nekoga ko će da nam da odgovor? Ako ne, ako da, onda ćemo uključiti. Ako ne, Smiljka dolazi. Ali da li ima nekoga ili ga nekoga nema? Halo, halo? Halo? Halo. Dobar dan. Dobar dan, Milka opet. Milkina kuća na kraju, sad će da pogodi. Da nije možda Fića. Fića? Da. Odlična asocijacija. Kada sam pitao za kola koje marke, jako je važno ako vas je to navelo. Dobro ste asocirali, ali Fića nije, nažalost, tačno rešenje. Hvala vam, Milka, što ste bili uz nas i što ste uporni. Uporno se isplati, ostanite i dalje uz nas. Poštovani gledaoci, sad ćete da uđete u ruke moje kolegice Smiljke i ako kod nje ne pogodite, eto belaja. A Smiljka je veoma srećne ruke i pomoći će vam ako bude uspela od onih tamo što ovako mašu prstom. Evo, ja sam se vratio i prvo što ću da uradim, da razbijem maler, da stavim olovku za uvo. To znači da će da bude uključenja, da ćete vi da se javljate, u to sam se uverio. 090-152-58, idemo dalje da vidimo da li će neko da nam da tačan odgovor. 090-152-58, broj telefona, još uvek za vas zagonetna reč, četvoroslovna, četvrto slovo A. Šta bi tu moglo da bude? Može da bude još ponešto, osim onoga što ste do sada izgovorili, ako ste zapisivali, nadam se da nećete ni ponavljati. Ali da vidimo ko će da uzme 4000 dinara. Imamo li nekoga na vezi? Da li neko čeka? Jedno slovo beše malo pre na pravom mestu i posljednje slovo A. Sad ko je pratio i upratio, u redu je. Idemo dalje. Alo? Alo, obdanište. Ej, i tebi. Ej. Možda je des? Kako? Desa! Desa. Da. Nije Desa, Kesa, Desa, Milesa i ostale Dese iz dečijih pesmica. Srećo moja, nije Desa. Hvala ti što si bio uz nas ili bilo uz nas, nije Desa. Čuo sam, dragi gledalci, da naši funkcioneri više ne škripe, apsolutno. Podmazani su 100%. Idemo dalje. 090-152-58, ko će da nam se javi i da nam da? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Zovem iz Zrenjanina. Da nije Šaka. Kako? Šaka. Šaka. Da. Ovo. Da. Šaka. Nije Šaka. Nije ni Šaka, ni onaj poglavica Šaka iz Zulu plemena strašni. Nije. Idemo dalje. Hvala Zrenjaninu što ste bili uz nas. Pozdrav svima u Zrenjaninu i svima vama, dragi gledalci. Idemo dalje da vidimo ko će da nam da odgovor na ovu četvoroslovnu reč i ko će da nam kaže o čemu se tu radi. Evo, dok očekujemo vaše odgovore, čuo sam za jednog funkcionera da je ušao u fazu. Do sad je bio 0. Halo, halo. Dobar dan. Ko je s nama? Ovde Rada. Rada. Da. Ajde, Rado, izvoli. Iz Ranjanina. Da nije Zeka. Kako? Zeka. Zeka. Da. Nije Zeka, lepi, mali, plišani Zeka, nije. Nije Zečić mali. Hvala ti što si bila uz nas, dakle nije ni Zeka. Idemo dalje, 090-152-58, broj telefona za vaša uključenja. Da vidimo ko će da nam da tačno rešenje. Halo, halo, ima li nekoga?
Jutros kada sam dolazio ovamo na posao, sreo sam jednog studenta, zamislite šta mi je rekao. Kaže, umjesto ispita položio sam profesoricu. Bezobraznik jedan. Idemo dalje. 0900-152-58. Halo, halo. Ima li nekoga? Zeko, gde si Zeko? Halo. Halo. Ovdje Goran. Izvoli Gorane. Da nije lova. Kako? Lova. Lova. Da. Nema love dok se ne da tačan odgovor. Nije lova, beše jedan dobar film, ne diraj u lovu. Nije lova. Nije lova. Idemo dalje. Halo, halo, 0900-152-58. I dalje zagonetka za vaš četvoroslovna reč. Evo je, tu se krije. Ali i u ovom slučaju jedno slovo na pravom mestu. Pored onog A, eto pola rešenja. Ko razume, shvatit će. Halo, halo. Halo, imamo li nekoga? Imamo li nekoga? Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Branko iz Svetoga. Branko, izvolite, mislim da je treći put, jel? Drugi put. Drugi put. Eto, ja se malo preračunam. Ništa, Da izvolite. nije kasa. Kasa. Da. Nije ni kasa. I vaša kasa će zbog ovog odgovora ovaj put ostati bez ove 4000. Nije kasa. Idemo dalje. Hvala Branko, budite i dalje uz nas. Dakle, nije ni kasa. Malo pre rekoh, jedno slovo beše na pravom mestu pored onoga A. E sad, koje je to slovo bilo i na kom mestu? Kaže, uzeli smo im meru za fotelju. Fotelje su u modi. A kažu da nema više fotelja, svi imaju tvrde stolice. Eto sad, kome verovati? 0900-152-58, broj telefona otvoren za vaše uključenje i za vaše učešće u kvizu. Pogodi zagonetnu reč i osvoji 4000 dinara. Halo. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Eto. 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 Džabe kažu, govor je moć, a Halo. čutanje je dar kad vi nećete da govorite. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Miroslava iz Novog Sada. Izvolite, Miroslava. Da nije šuma. Šuma. Šuma Striborova. Nije šuma bilo ponuđeno. Bilo ponuđeno, šuma nije. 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 Rekoh malo pre, govor je moć, a čutanje je dar. Izgleda da ste vi obdareniji nego što ste moćni. Nešto se slabo uključujete, više ćutite nego što govorite. Idemo dalje. Hajte da promenimo te odnose pa da se više družimo ovako kroz razgovor i da što pre dođemo do rešenja. Ko će da nam da tačan odgovor na ovo? Halo, halo. Idemo. Idemo. Halo, halo. Čujemo se, jel da? Kako da ne... Recite mi možda da nije reč Lala. Lala bilo ponuđeno kao cveće i kao... Sosin muž. Nije. Nije. Hajte malo da ubrzamo, da to dođemo što pre do rešenja. Ne kaže se uzalud, narod se mora umnožavati, sve više je vođa. Da ne bude vođa, da bude sve više vas koji ćete da učestvujete u ovome. Okrenite broj 0900-152-58 i javite se. Halo, halo. Ko će da nam se javi? Halo. Da vam ne pričamo bajke, jer najviše vila ima u političkim bajkama, pa ćemo politiku ostaviti po strani, posvetit ćemo se ovom kvizu. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, opet ja iz Kule. Opet ja iz Kule. Dobro, ja iz Kule, izvolite. Matilda, da nije nula. Kako? Nula. Nula. Aha. Nula. Evo, ja sam upisao nula. Nije nula, možda bi moglo da bude to i drugčije naglašeno, ali u svakom slučaju ono okruglo, što može da bude i nula i o, nije. Hvala vam lepo što ste bili uz nas. Nije. Nije nula. Nije nula. Nije nula, da ne bih ja prošao kao onaj što je puno govorio da su svi zanemeli, bolje da ja malo ćutim. Jer kažu, toliko je govorio da su svi zanemeli. A vi nećete zanemeti, ja neću govoriti i mi ćemo se družiti i dalje. 0900-152-58, ko će da nam da odgovor? Halo, halo. Dajte neku košnicu, misli mi se roje. Halo, halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Radovan. Radovan treći. Trka. Trka. Jel T ili F? T. T kao T. Top. Kao top. Da, trka. Trka. Nije ni trka. Nije trka. Hvala što ste bili uz nas. Radovane treći. Nije trka. Nažalost, idemo dalje. 0900-152-58. Ništa. Idemo dalje. Idemo dalje. 0900-152-58.
I dalje je broj telefona otvoren za vas. I dalje smo u istom kvizu i dalje čekamo rješenje na ovu reč. Pa je li moguće da toliko, evo, ne znam, da ih ni ne brojim? Mnogo, toliko pokušaja. Alo. Halo? Halo, halo? Alo, Halo, dobar dan. Ja vas... Rusko selo. Rusko selo, izvolite. Da nije mama. Kako? Mama. M-A, Ma. isto kao i prvo slovo. M-A-M-A. Mama, nije ženski roditelj. Nije, hvala što ste bili uz nas. Dakle, nije ni mama. Nije ni mama. Idemo dalje, hvala, pratite nas i dalje. Pokušajte ponovo, imamo još dovoljno vremena i nadam se da ćemo uskoro doći do rješenja. Ne znam, često se pitam ako je čovjek naše najveće bogatstvo, zašto ne mogu nikako da unovčim nekoga, ali šta da radimo? Ima tih mudrosti koje baš i ne stoje. Halo, halo. Imamo li nekoga? 090-152-58 i dalje otvoren za vas. Ima. Izvolite. Zrenjanin. Zrenjanin, dobar dan. Dobar dan. Zoli na telefonu. Zoran. Zoli. Zoli, ajde Zoli, izvolite. Možda reći nova. Kako? Nova. Nova nije suprotno od stara, nije. Nažalost, hvala vam Zrenjanine, nije. Sve ovo što smo do sada izgovorili, dragi gledalci, navodi me na jednu misao, uvozimo kućinu, a trice su naše. Sve su ovo do sada bile trice. Vama hvala, ne želim ovo da kažem u negativnom kontekstu, hvala što ste učestvovali i učestvujte i dalje i treba da učestvujete, ali do sada nismo došli do tačnog rješenja, pa sve ovo behu trice, čekamo pravo rješenje, a zadnje slovo je a jedno slovo u 2 navrata beše na pravo mjesto. Eto, reći vam i da je bilo na drugom mjestu. Sad već mogu da vam kažem, jer prošlo je nekoliko reči, pa ste izgubili malo nit. Idemo dalje. Znači, drugo slovo je bilo na pravom mjestu, a četvrto slovo već imate otkriveno. Halo, halo. Ko je s nama? Halo? Jovica. Molim? Jovica. Jovica? Da. Izvolite, Jovice. Da nije lova. Kako? Lova. Lova beše, evo sada pre par minuta ponuđena lova. Nije, ne diraju lovu, nema love bez tačnog rješenja. Nije. A kad je već lova u pitanju, onda se ja pitam, naime uhvatio sam šefa na delu pa se pitam koliko ću biti kažnjen za to. Halo, halo. Ko je s nama? Imamo li nekoga? Nemamo nikoga? Nemamo. Halo? Halo, da li to možda emisija duga? Jeste emisija duga i televizija duga i emisija Pogodi zagonetnu riječ i osvoji 4000. Da nije možda riječ zagonetna muka? Muka, jeste muka da dođemo do tačnog rješenja, ali muka nije odgovor. A muka jeste, mučimo se i nikako da dođemo. Nikako. Da dođemo do tačnog odgovora. Ali nadam se da ćemo brzo doći. Evo, pomogao sam vam, rekao sam da je u 2 navrata čak drugo slovo bilo na pravom mjestu, a i četvrto imate otkriveno, to je već 50% rešeno. Eto. Još malo pa ću morati, pa nisam im, evo, čim ja počnem da vam pomažem, dobijem grdnju, ništa. Kaže, prevarit će nas, dao je reč. Halo, halo, dobar dan. Halo, halo. Halo. Halo, ja sam Rene. Good meaning. Idemo dalje. Halo. 090-152-58. Ko je s nama? Nada opet. Nado. Ili možda Foka? Foka. Da. Nije ni Foka, Nado. Ali opet jedno slovo na pravom mjestu. Eto, Evo, sad sam izgrđen zbog vas. Pa eto, pa moram da pomognem malo, pa vidite koliko se patimo da dođemo do tačnog rješenja, a rješenje je prosto ko pasulj. Ništa, evo, pomogao sam koliko sam mogao, zaista više ne smem. Nije Nado Foka, sad mogu da ponovim ono što sam već čekao, jedno slovo je bilo na pravom mjestu, ono A već imate, znači u 3 slučaja imali smo do sada, u više slučajeva imali smo jedno slovo na pravom mjestu i reći ću vam kasnije ako se okrenu oni i na kom je mjestu. Idemo dalje. 090-152-58. Halo.
Halo? Da nije slučajno vuna. Vuna. Nije vuna, gospođo. Nije vuna. Nije. Hvala vam što ste bili uz nas. Kaže, ne računajte na zdrave snage, na bolovanju su. Idemo dalje. 090-152-58. Ko će da nam da rešenje? Halo, halo. Ima li neka vuna? Beše neka knjiga Vunena vremena koja je bila na zlu glasu, ali idemo dalje. Halo? Imamo li nekoga? Ili je i budne mrak pojeo? Halo, Halo? dobar dan. Dobar dan. Zrenjanin ovde. Izvolite, Zrenjanin. Da nije Zolja. Zolja. Da. Nije Zolja. Hvala što ste bili uz nas, ali je opet jedno slovo na pravom mestu. Ha! Eto, opet je. Dobro. Ništa, idemo dalje. Nije Zolja, hvala što ste bili uz nas, 090-152-58. Eto, jedno slovo na pravom mestu u nekoliko navrata. Verovatno ste već i sami zaključili o kom slovu i o kom mestu se radi. Poslednje imate otkriveno. Evo, sad će da me grde i ako kažem da je poslednje slovo A. Ali to mogu da kažem, to svi vidite u ostalom. Idemo dalje, 090-152-58, ko je sa nama? Halo, halo. Imamo li nekoga? Halo, Dobar dan. dobar dan. Jovica iz Zrenjanina. Da nije Kula. Nije Kula, malo smo se udaljili. Nije Kula. Idemo, evo ja ližem prste da okrenem papir. Nije ni Kula. Idemo dalje. 090-158. 090-150-258. Dobro sam rekao. Hoćemo li da nastavimo ili ćemo sa reči da pređemo na zakusku? Halo, halo. Ko će da se igra s nama i da uzme 4000? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da nije možda Lola? Kako? L-O-L-A. L-O? L-A, Lola. A Lola, ide Lola iz Inđije. Nije ni Lola, ali je ponovo jedno slovo. A počeo sam. Moram da završim rečenicu. Kako sad? Opet je jedno slovo bilo na pravom mestu. Pored onoga. Idemo dalje. Dakle, nije ni Lola. Stalno me grde. Kažu, postoji poslovica pametniji popušta. A ja opet kažem, pametniji ne popušta. Halo, halo. Ko će da nam da rešenje? Ili pametniji možda propušta. Halo, halo. Halo? Ko je s nama? Dobar dan. Dobar dan. Nije. Halo? Halo, halo. Ovdje je Živanka iz Zrenjanina. Dobar dan, Živanka iz Zrenjanina. Da nije to soja? Soja. Soja. Nije ni soja reč koju tražimo, ali još jedno slovo na pravom mestu, opet kao i kod Lole. Halo, halo. E, sad sam već pomogao i preveč, što bi se reklo. Idemo dalje. Halo, halo. Halo, halo. Ako se sekirate što ne možete da dođete do tačnog rešenja, sekirajte se na rate, duže ćete trajati, nemojte odjednom da se požderete. Ali nemojte ni da se sekirate, pa ovo je samo igra, dragi moji gledalci. Izvolite. Halo, halo. 090-152-58. Ko će nam dati? Nije kopa. Kako? Kopa. K. K-O-P-A. Kopa. Nije ni kopa. Hvala. Ali slična situacija, odnosno ista kao i u prethodnoj reči. Jedno slovo na pravom mestu, pored onog A. Idemo dalje. 090-152-58, 4000. Vrlo brzo bi neko trebao da stavi u džepić. Halo, halo. Ja ovdje imam jedan tefterčić iz kojega ja nešto tu vraćam. Ali, ništa. Idemo dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Novi Sad. Novi Sade, lepi grade. Dobar dan, izvolite. Vođa. Vođa. Nije ni vođa, ali situacija ista. Ista, jedno slovo na pravom mestu, pored onog A, normalno. Dakle, nije ni vođa. Idemo dalje. Nije vam lako, dragi gledalci. Nemcima je lako kad su od Marksa nasledili kapital. Ajmo mi da se mi vratimo u kviz. 090-152-58. Ko će nam dati tačno rješenje? Halo, halo. Imamo li nekoga? Imamo li nekoga? Halo? Halo, dobar dan. Opet Mihajla. Mihajla, lepo ime Mihajla, Mihajla, mala Jel pčela. nije pola? Pola. Nije pola, cela reč nam treba, a vi ste upravo pola reči izgovorili. Nije, hoćemo celu reč.
Ali izvrsno ste asocirali, stavljate prava slova na prava mesta. Eto. Otkaz. Pa neću više, dobro, neću više, izvinite. Izvinite. Umalo nisam dobio otkaz. Eto. Nije ni pola, ali je pola rešeno. Idemo dalje na drugu polovinu. Ajte da rešimo ovo, da ne budemo kao sekretarica, odnosno kao bajka, da idemo s kolena na koleno, nego da mi to odčapimo za nas. Halo, halo. Ima li nekoga ko će da nam da rešenje? Pola rešenja je rešeno. Pola zadatka je rešeno. Halo. Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan, Novi Sad ovde. Izvolite. Da nisu kola. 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 Isto pola rešeno. Nije. Jedno slovo na pravom mestu i još jedno na pravom mestu. A na pravom mestu i koje već znate svi sigurno, o kao drugo na pravom mestu. Pa malo li je, dragi moji gledalci? Malo li je? Vaše je sad ostalo samo još da pogodite, odnosno da napravite reč, a da iskombinujete tako da potrefite prvo i treće slovo. Ja mislim da je to sasvim i svima jasno. Ajmo dalje, ajmo dalje. Ajmo dalje. Halo, halo. Halo, halo. Prekida nešto. Ne prekida ništa, ja vas čujem. Dobar dan, Saša iz Novog Sada. Saša, izvolite. Da nije voda? Voda. Bilo ponuđeno. Drugo slovo jest i četvrto slovo jest, ali prvo i treće nije. Bilo ponuđeno već 3 puta voda, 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 a voda nam došla do ovde i od gore i od dole. Kaže, imamo mehaničkog poslanika, radi tek kad ga navijemo i podmažemo. Halo, halo, ko je s nama? Halo? Pa ja potroših čitav papir pisući ovde, ali ništa. Halo? Halo, dobar dan. Halo? Dobar dan. Halo? Halo, halo. Ovde Kikinda. Da Kikinda. nije loza. Kako? Loza. Pola. Loza. Razumeo sam vas, samo kažem pola. Pola. Drugo tačno, četvrto tačno. Idemo dalje. Jao. Uf. Sad sam besan. Sad sam besan. Idemo dalje. Alo. Alo, alo. Nije dobro živjeti u oblacima. Puni su smoga. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Milan Mitrovica. Milan Mitrovica, 2M. Tako je. Izvolite, Marilyn Monroe. Da nije bolja. Kako? Bolja. B-O-L-A. Tako je. Opet polovično rešenje. Opet drugo tačno i četvrto tačno. A prvo i treće netočno. Hvala, Mitrovice. Idemo dalje. Ajmo malo mašte, brzo ćemo doći do rešenja. Ko će da nam da rešenje? Imamo li nekoga? Halo. Halo, dobar dan. Evo Mitrovica opet. Evo Mitrovica opet, Da nije izvolite. pora. Kako? Pora. Pora. Da. Opet 50%. Umalo ne lanu ovako javno. Možda se i to desi. Ako se desi, nemojte se ni naljutiti, ni iznenaditi. Svašta je moguće. Sve možna, što bi rekli tovarišći, naši Rusi. Halo, halo. Imamo li nekoga? Otkrili smo, dragi gledalci, uz malu pomoć. Halo. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije možda reč roda? Roda. Da. Nije ni roda, mada nam rode ne bi škodile zbog bele kuge, da malo porade te rode, da imamo više beba, da nas ima više. Ali nije roda, ali 50% je tačno. O i A tačno. Šta bi moglo da bude, ja kako ne znam. Puf, eto, puf, puf. Halo, halo. Ko će da nam da rešenje? Halo? Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Radmila Nova Pazova. Izvolite, Radmila. Da nije rola. Kako? Rola. Kao uloga? Da. Nije, ali 50% jeste tačno. Hvala. Eto, ja sam vam ovo O na drugom mestu otkrio mimo svih pravila i zato umalo nisam dobio ausweis, ali prošlo je za sada.
Halo, idemo dalje. 09150-258, znači posljednje slovo A, drugo ne treba više ni da nam spominjem, znate da je O, iako nije otkriveno, ajde da idemo dalje. Halo. Šta bi sad moglo da bude? Pola je otkriveno. 09150-258, broj telefona za vaše uključenja i da nam date tačan odgovor. Zar je moguće, dragi gledalci, da se 2 sata igramo i da ne dođemo do rješenja? Pa ljudi moji, je li to moguće? Halo. Alo? Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Dule iz Iriga. Dule iz Iriga. Da. Kakvo je vino u Irigu? Pa, dobro. Jel dobro? Jes. Mašala, neka ostane tako, uvijek je i bilo dobro. Izvolite. Da nije sova. Sova beše ponuđeno. I ovo je 50% tačno. Sova beše ponuđeno. Neko detence ponudilo sovu i nije to tačno rješenje. Sova je bila data kao solucija, ali nije. O jeste, A jeste, ali S nije i V nije. Šta da radimo? Jedino da otkrijem, pa ne smijem, ubit će me ovi. Još jedno slovo da otkrijem, ne smijem. Ne smijem. Idemo dalje, 09150-258 i dalje smo, evo, poštovani gledalci, još par minuta, puna 2 sata se igramo i nismo uspjeli da demistifikujemo tu misteriju. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Jovica. Jovice, izvolite. Da nije kora. Kora, 50%. O i A jeste. Iako O ne piše na vašim ekranima, eto, rekli smo vam da je drugo slovo, rekao sam vam. Počeo sam sam sebi da persiram. Eto, dokle ste me doveli. Otkrio sam vam i drugo slovo, iako tamo ne piše. Znate svi da je drugo slovo O i posljednje slovo imate otkriveno A, ali još uvijek nemamo rješenja. Evo, 2 sata se igramo. Kako da vam pomognem? Ako nije ovo dosta, pa malo li je, što bi se reklo, u Niš. Nije, dakle, ni kora. Idemo mi dalje. Halo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Alo. Dobar dan. Ovo je Siver. Izvolite. Da nije lova. Lola. Pa 50%. 50% Lola beše ponuđen 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. gledalac pre vas koji je bio na vezi rekao je Lola. Nije Lola. Idemo dalje. Ništa. I još jednom bila Lola i bilo je Lola 2-3 puta. Žao mi je, nije Lola. Šta bi još moglo tu da bude? Hajde da pokušamo, dragi gledalci, da dodelimo ove 4000 pa da nastavimo, da otvorimo drugu reč. Pomogao sam vas i suviše će to i da me košta, neko će da me odrapi po džepu zbog nedozvoljene pomoći, ali ako to bude, neka bude. Idemo dalje. Halo. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, ja sam tu. Gde ste vi? Iz Novog Bečeja zove. Pozdrav Novom Bečeju, izvolite. Da nije poza. Poza. 50%. 50%, a blizu smo. Ovo je malo više od 50%. Sada vidimo. Više od 50%. Halo. Halo, idemo. Halo. Idemo. Šta će da bude rješenje? 09150-258. Ja stalno vičem idemo, a ja sedim u mjestu. A vi ne okrećete brojeve. Pa hajte da se igramo. Nije poza. Halo, dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Ovdje Mileva. Mileva. Da. Izvolite Mileva. Noga. Leva ili desna? Koji hoćete? Leva ili desna? Koji hoćete? Pa sad, ja neću ni jednu ni drugu, ja bi nešto između. Šalim se, oprostite, ne ljutite se, nije noga. Idemo dalje. 09150-258, broj telefona otvoren za vas. Idemo dalje. Dakle, halo, dobar dan. Halo. Alo, Milka ovdje. Milka, izvolite. Da nije roza. Roza, kao lepa ona boja. Nije ni roza. Idemo dalje. Ajmo, brzo, živo. Nekada postojaše dubrovački trubaduri, pevali hajde linđo, živo. Digni ruke gori.
spusti ruke doli. A vi okrenite telefon i dajte nam rješenje. Halo, halo. 0915258, ko će nam dati odgovor? Halo. Halo. Au bre, ja se navika, halo, ko da radim na 988 tamo ono gde dobijate informacije, halo, koji je to broj, a ja onda kažem to je ta reč. Halo. Halo, Halo, dobar dan. Sremska Mitrovica. Dobar dan, Mitrovice, lepa moja Mitrovice. Budislav ovdje, da nije koža. Kako? Koža. Da. Nije koža, odrali smo kožu već. Bar ja ovdje na ruci od pisanja vaših, nažalost, pogrešnih odgovora. Nije ni koža. Drugo i četvrto jest. A šta da vam radim? Eto, ne mogu više da vam pomažem. Ne mogu, dobijam stalno grdnju i ne smem, stvarno ne smem da se igram sa svojim lepcom. 0915258, broj telefona za vas. Ako nemamo nikoga, da Smiljka preuzme moju ulogu. Ako imamo, uključit ćemo, pa će onda Smiljka da se igra malo s vama. Halo, halo. Halo, Dobar dan. Halo. Halo. Halo, halo. ovdje Ilija Rašta iz Banatskog Karađorđeva. Dobro, Banatsko Karađorđevo, izvoli. Da nije možda nova? Nova. Da. Bilo ponuđeno, ja rekoh, nije ni nova ni stara. Dakle, nije... Evo ja sam malo protrljao dlanove za sreću da stavim olovku za protiv uroka i idemo dalje. Smiljčica je tražila da zamenimo poze, evo zamenili smo poze, sad su roze, poze, idemo dalje. Roze nije rešenje, zadnje slovo je E. Poze nije rešenje, zadnje slovo je E. A šta je rešenje? Telefon je 0915258, posljednje slovo A. I drugo ste već otkrili odavno, idemo na konačno rešenje. Da li ćemo doći do rešenja, a zbog vas i da bismo došli do rešenja igrat ćemo se još neko vreme. Halo, halo, idemo da vidimo ko će da nam da rešenje. Halo, Dobar dan, dobar dan. ko je s nama? Sivac, Sivac, kako se Sivac zove? Miljana, Miljana, da. lepo ime Miljana i lepo mesto Sivac. Ajde Miljana. Da nije Zora, Zora, beše to ponuđeno. Zora beše ponuđeno, nije tačno rešenje, žao mi je Miljana, nije Zora, nije ni Zora. Idemo dalje, opet 50% tačnog odgovora. Hajmo, dajmo da ubrzamo to da dođemo do tačnog rešenja. Do tačnog rešenja, ako ne dođemo do tačnog rešenja, ne znam šta ću da radim. Toliko reči je bilo, uspeli smo da otkrijemo, zbog čega sam ja iskritikovan ono drugo slovo, ali sad su ostala još dva. Koja su to dva, pitam vas ja. Halo, halo. Ko će da nam kaže? Halo? Imamo li nekoga? Imamo li nekoga? Još to lepo piše ovde na kraju A. I to krupnim slovima. Halo, halo. Halo? Alo, Dobar dan. Halo? ovdje Kula, Zdravo, Kulo. Mora, Kako? Mora, Mora. jeste. Nije ni noćna mora, a i ne mora. Nije tačno rešenje, nije ni mora i ovo je pola tačno. Sad ćete svi uglavnom davati 50% tačnog odgovora. Dajte malo da razmislimo o tom prvom i o trećem slovu. Idemo, halo, halo. Šta bi moglo da bude? Halo, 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 halo. Halo, Halo, dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Da nije Loza, Loza. Bilo ponuđeno loza. Nije loza. Nije loza. Kaže, šta piješ? Lozu. Kaže, a gdje ti je vijenac? Kaže, danas piješ, a vijenac sutra. Može loza da se pravi i od grožđa. Alo, Halo. alo, srpska crnja. Zdravo, srpska crnjo. Da nije odgovor šopa, Kako? šopa, Šopa. šopa, da. Ko je koga u šopo? Interesantna reč. Ja moram da se nasmejem ovome. Nije. Nije šopa. Niko nikog nije u šopo. Hvala vam što ste se javili, ali vrlo zanimljiva reč. Nije. Nije. Meni je mama kad sam govorio mali, govorila stalno. Kad sam bio mali, mama mi je govorila ušopaću te. Ali nije me ušopala, evo ja sam narastao i sad se družim, igram s vama i da vidimo ko će da nam da rešenje. Nema šopanja. 0915258, a poslednje slovo, drugo slovo znate. Idemo. Halo, halo. Halo, Dobar dan. dobar dan, Sanja ovdje iz Šapca. Ko? Sanja iz Šapca. Sanja. Moja Sanja iz Šapca će da da odgovor. Da li nije konja? Kako? K-O-N-A. Koja?
Konja. A konja? Da. Nije konja, nije. Opet 50% tačno. Mislim, drugo slovo i ono posljednje. Nije konja, nema više konja, konja koji jure, a u stvari nikuda ne žure. Nije konja. Šta je? Prvo i šta je T reće slovo. Drugo znate, a četvrto vidite. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Halo. Halo. Halo, halo. Ovo je kao serija Alo, alo. C'est moi Leclerc i ovo ću vam reći samo sad i nikad više. Halo, halo. Ovo ću vam reći samo jednom. Gledali ste Alo, alo. Halo, halo, ko je s nama? Indija na vezi. Ko? Indija. Indija. Kako se Indija zove? Kosa. Kosa. Indija se zove Kosa. 50% tačno. Nije ni kosa. Kako da dođemo do tog prokletog prvog i trećeg slova. Uf. Mogu ja da ufkam koliko hoćeš, ali dovoljno je bilo i previše i pretrpeo sam u stvari kritike velike zbog ovog drugog slova. Ali šta da radim, eto. Nije kosa, ošišali smo se, nema kose. 090155258, a kosa je jedna od interesantnih reči. Jedna reč ima mnogo značenja. Ima kosa kao kosa na glavi, kosa kao strmina, kosa kao kosa za košenje, kosa kao žensko ime. Eto lepote srpskog jezika i eto problema. Alo. Halo, halo. Alo. Halo. Alo, jesam u programu. Jeste, u programu ste, izvolite. Đorđe, Molim. da nije Đoka. Đoka. Nije. Pola je tačno. Pola. Ali nije Đoka. Nije Đoka. Hvala vam što mi tepate. Nije. Idemo dalje. 0915258 broj telefona za vaše pokušaje. Evo, dobijam upravo signal. Igraćemo se još neko vreme i da konačno dođemo do tačnog odgovora. Hajte da ubrzamo. Ne bismo li otkrili još jednu reč, pa da još neko uzme nagradu. Hajde. Hajde, življe malo. Hajde. Moje lepe noge za igranje, dugo telo za gledanje i kako ono Brena peva. Ko to tamo peva? Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Eržika. Eržika, izvolite. Da li je to soba? Soba. Da. Nije ni soba. Soba je bila ponuđena da ne tražim, ali bar 3 puta. Nije soba. Pola tačno. 50%. Sad bi vam ja dao 2000, a nekom drugom 2000 i gotovo. Ali ne može to tako. Idemo dalje. 0915258. 4000 ne idu u sobu, ne idu kod Đoke, ne idu za kosu, ne idu kod konja. Ušopat ćemo vas što niste dali tačno rešenje. Nećemo piti lozu bez venca da nam venac ne stigne sutra. Idemo dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Ko je s nama? Sava. Sava. Da. Izvolite, Savo. Da nije Gora? Gora. Da. Nije Gora, a nije ni Bolja. Eto, otkrih jednu reč nehotice, ali nije. Upišite i tu reč za svaki slučaj, ali nije. Dakle, nije Gora, a nije ni ova koju sam ja nehotično otkrio. Ako ste je čuli, ako niste, pa je ponovite šta ja tu mogu. Dakle, nije. Idemo dalje. 0915258, ko će da nam da rešenje? 50% smo otkrili, dragi gledalci, 50%. Pola. Fele. Alo? Halo. Dobar dan. Dobar dan. Đuro ovdje. Đuro, izvolite. Ima zadnja 3 slova su šolja. Olja. A prvo je š. Nije, šolja je bila ponuđena već nekoliko puta. Ne znam otkud vam, na osnovu čega ste tako ubeđeni da su zadnja 3 olja, ali imate vi pravo na svoje mišljenje. Neću vas ni uveravati, ni razuveravati. Jedino što mogu da tvrdim, to je da je posljednje slovo A i da drugo slovo znate. Ovo je vaša pretpostavka. Šolja je bilo ponuđeno 3 ili 4 puta. Nije. Hvala vam. Idemo dalje. 0915258. Reč je prosta, jednostavna i imate 50% rešeno. Kako to? Ne mogu da verujem. Ne mogu. Ne mogu i gotovo i ne mogu. 0915258. Halo. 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 Jesam u programu? 100%.
Halo, Halo. jel da nije Baja? Kako? Baja, Maja. Baja, Baja. da. Nije, gospođo. Nije Baja. Nije Baja, niste pažljivo pratili, ali šta da radimo? Imate vi na to pravo. Nije Baja u mesecu maju, majka rodi Baju, reče Branko Ćopić u Orlovima ranolete. Halo, idemo dalje. 090-152-58, broj telefona i dalje isti i dalje nas muči ova zagonetna reč. Zadnje slovo vam je napisano, drugo smo odgonetnuli. Znate koje je, šta je prvo i šta je treće? Ko ima sreće? Halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Katarina iz Novog Sada. Izvolite, Katarina. Da li je možda fota? Fota. Da. Nije ni fota. Jao, kako smo blizu, a kako smo daleko. Nije fota. Eto, tako blizu, a tako daleko. Halo, Halo, dobar dan. dobar dan. Zrenjanin ovdje. Izvolite, Zrenjanin. Da nije zona. Zona Zamfirova nije ni zona. Nije ni zona Sumraka, ni zona Zamfirova. Opet 50% tačno. Idemo dalje. Dakle, nije ni zona. Ja mislim da je zona već i bila ponuđena. Dobro da ja vama ne uzimam vreme, da ja ne listam ove papire. Puno je reći bilo ponuđeno, ali nije ni zona. 090-152-58 jeste i dalje telefon. Dakle, nije ni zona. Evo je reč ovde. Kako bi ja to vama sad pomogao još, ali... Halo. Ko će da nam kaže? Zona Zamfirova. Skoro snimljen film. Velika se prašina digla oko zone Zamfirsko. Halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Sanja kod telefona. Sanja. Da, Izvolite, Sanja. da nije čoja. Kako? Č, Čoja. da. Čoja. To je onaj materijal na kom se igra bilijar, onaj onako fini, lepi materijal. Nije čoja. Zelena čoja kojim se prekrivaju kartaški stolovi i bilijarski stolovi i može da posluži u mnogo drugih svrha. Nije čoja. Opet je pola tačno. Pola. Pa možemo li se odmaći od pola? U jednom momentu se odmaknusmo, ali se vratismo. Klackalica, klac. 090-152-58. Halo, ko će da nam kaže šta je to? Halo. Imamo li nekoga? Ko će da kaže nešto lepo, što je tačno? Nećemo zujanja i mikrofonije, hoćemo rešenje. Halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je sa nama? Slavica, Slavica. da nije loza. Loza. Da, Jao, Slavice, ako vam ja kažem da ste vi šesti koji ponavljate lozu, da li ćete mi verovati? A ako ste zapisivali reči, proverite, vidjet ćete da ste šesti koji ponavlja lozu. Nije loza. Nekoliko puta sam spominjao lozu i venac oko loze. Kad je onaj pio lozu pa pita gde je venac, kaže danas piješ, a venac ćeš dobiti sutra. Nije loza, nije ni loza, ni lozovača, nije loza, ali 50% je tačno. Halo. Šta je onih preostali 50%? Šta je prvo i treće slovo? Au, Bože, koja pomoć, ali. 0900-150-258, šta je to tamo? Halo. Halo, Dobar dan. dobar dan, želim. I ja vama Ivana želim iz sve Stare najbolje. Moravice. Izvolite, Stara Moravice. Ja mislim da je reč voza. Voza. Da. Nije ni voza. Opet 50% tačno. Voza nije ni voza, ali vi mene vozate sa ovim promašajima. Meni je tako žao što vi ne možete da se setite ta dva slova, prvog i trećeg. Pošizio bih, ali ne mogu da pošizim, jer vam treba m i sutra i pr eko sutra. Halo. 090-152-58, halo. Ljubica je Novi Sad. Ljubice, dobar dan, izvolite. Dobar dan. A da nije koja. Kako? K-O-J-A. Koja. Da, Nije, beše, malo pre neko ponudio koju. Nije koja, samo da, dobro, nije važno da listam, nije koja. Nije. I nije. Nije koja. Nije. Nije, idemo dalje, 090-152-58.
Dragi gledalci, imali ste prilike da se uvjerite da sam zaista se trudio maksimalno da vam pomognem. Naveo sam vas i na drugo slovo, mada to nisam smeo ni po kom osnovu, ali eto, prešao sam sve dozvoljene granice i olakšao sam vam koliko god sam mogao. Stvarno ne mogu više, ali dajte, dosjetite se prvog i trećeg slova, pa majka mu stara, nije to toliko veliki problem. Halo, halo. Halo, Dobar dan. Toma. Toma. Da. Nije ni Toma, jao, Toma. Čiča Tomina koliba. Nije Toma, nije. Nije, moglo bi da bude pola, je tačno. Pola je tačno, nije Toma, idemo dalje. Nije Toma, nije. 0915258 jeste, zagonetna reč i dalje jeste, 4000 i dalje vas čekaju, idemo dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan, Dobar dan. ko je sa nama? Miljana iz Sirca ponovo. Ko? Miljana iz Sirca. Miljana, po drugi put. Da. Ajde, lutko moja. Da nije nota. Nota, Da. muzička reč. Nije. Koliko nota ima? Puno. Puno. Kad se dodaju povišeni i sniženi tonovi, osnovnih, znaš koliko ima, kad se dodaju povišeni i sniženi, ima i mnogo. Sa 8 nota i onim dodacima puno se kompozicija može napisati, kao i sa ovo malo slova. A vas muče samo 2 slova. Eto. Nije nota. Idemo dalje. 0915258. Ko će da nam da rešenje? Jao, kako ću da se obrazujem kad izvadim ovo rešenje i kad ga vidite, kad ga pogodite. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Katarina iz Renjanina. Izvolite, Katarina. Da nije Boba. Boba? Da. Nije ni Boba, ni Stefanović, ni Živojinović, ni Boba, nije Boba. Nije ni Boba, ali je pola tačno. Pola je tačno. Dakle, nije ni Boba. Idemo dalje. Halo, halo, šta je? Svi ste u posljednjih 30 uključenja pogodili 50%. Ali svi 50%. Pre toga beše 75% i to se zaboravi, izgubi, odnese Dunav, Sava i ove nadošle reke. 0915258. Halo, halo, koga imamo? Halo? Dobar dan. Dobar dan, Maja iz Novog Sada. Majo, izvolite. Kola. Kako? Kola. Kola. Kola treći put. Kola behu ponuđena. Nisu kola, ja sam pravio šalu koja kola, pa se posle toga jedna gledateljka javila pa ponudila fića. Nije ni fića. Idemo dalje. To je bilo još dok niste znali ono drugo slovo, pa je fića mogao da se ukomponuje. Ali sad, pošto znate drugo slovo, fića otpada. A i kola otpadaju, nisu ni kola tačno rešenje. Šta je tačno rešenje? Još uvek čekamo uključenje koje će da nam da rešenje. Halo, halo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Vera ovde. Vera, izvolite. Ja mislim da je Zova. Zova. Da. Zova je bila ponuđena, evo, s vaše strane sada treći put. Zova nema, Zova nije. Nije, dragi gledalci, nećete da uvažite sugestiju i savjet koji vam svaki put na početku emisije damo. Zapisujte reči. Ja sam ubeđen da bismo davno došli do rešenja, samo da niste ponavljali reči, neke ste ponovili čak i 5 puta. Eto, šta da vam kažem? Pametan piše, da ne nastavljam dalje. 0915258. Halo, halo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Ko je sa nama? Goca iz Kljajićeva. Goca iz Kljajićeva, izvolite. Da nije možda voda. Kako? Voda. Voda. Evo primjera od malo pre. Voda, 4. ili 5. put. Da ne listam. Nije. Nije. Jest da nam voda pada iz neba i dolazi iz zemlje i prete poplave, ali nije voda. Voda i vatra su dobre sluge, a zli gospodari. Nije voda. Idemo dalje. 0915258 i dalje četvoroslovna zagonetka, u stvari sada već dvoslovna, pošto drugo slovo već svi znate. Iako ga mi nismo otkrili, vi ste ga otkrili uz nedozvoljenu moju pomoć, niko ne smije da zna, ali idemo dalje. Halo, halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Sa nama je ko? Jovica iz Lukćeva. Jovica iz Lukićeva. Izvolite, Jovice. Da nije možda Gola? Gola. Nije ni gola, ali ako bude gola, obući ćemo je. Ali interesantna reč, lepo je vidjeti to. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije ni gola. Eto, nažalost, nije ni gola istina, ni golo nešto drugo.
u ženskom rodu normalno, nije, idemo dalje. Idemo dalje, i vi ste dali 50% tačan odgovor, ali gola nije. Šta je? Halo, halo, ko će da nam pogodi ovo i da nas reši više muke? Pa evo, znate koliko se igramo? Pa dugo. I još Halo. nismo. Halo, dobar dan. Dobar dan, Katarina ponovo. Ajte, Katarina. Foča. Foča. Da. F-O-Č-A. Nije, gospođo Katarina, Foča, a nije ni starac Fočo 100 ljeta. Nije Foča. Foča, taj lepi grad na Drini, poznat po onom strašnom kazneno-popravnom domu, tada se zvao KP dom, zatvor u Foči. Nije Foča. Nije. Idemo dalje. Šta bi još tu moglo da bude? Evo ja držim ovdje rešenje ispred sebe, evo ga tu je u koverti, samo da vi kažete prvo i treće slovo onako kako to treba da kažete i evo nagrade. Halo, halo, ko će da nam da rešenje? Imamo li nekoga? Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je s nama? Matić Krsta, Izvolite. Vogalj. Da nije Sosa, Sosa. Lalina žena. Nije ni Sosa. Nije. Nije Sosa. Pa je li moguće? Je li moguće da nećemo doći do rešenja? Pa kako je to moguće? Ja stvarno ne mogu da poverujem da do sada još nismo došli do tačnog odgovora. Hajte da malo ubrzamo, evo imamo još nešto malo vremena i ulazimo u završnicu kviza, ne možemo se igrati čitav dan i vama je to jasno kao i nama. Halo! Evo me opet čekam 3 puta po 8 minuta da se uključim. 3 puta 8, 24, izvolite. Malo previše. Evo ovako, ja imam ideju da je to Poja, ako ćete me razumjeti, pjeva Poja. A Poja? Da. Razumeo sam vas. Što mislite da vas ne bi razumeo? Pa eto, da li me čujete dobro? Čujem vas izvanredno i pozdravljam vas i zahvaljujem vam se, ali nije ni Poja kao peva. Nije muzička reč. Eto, još jedne nedozvoljene pomoći, nema veze s muziku. Hvala vam što ste bili, meni je žao što ste vi toliko čekali, ali to zaista nije do nas. To je stvar sreće. Imali smo, ako se sjećate i ako ste pratili juče prekjuče, čini mi se, ono uključenje kad je krenuo, jer to beše Čestereg, pa zareda 10 puta uzastopce, pa smo imali nekoga ko se uključivao i po 7-8 puta u toku emisije. Ali sve ono u 10 minuta, a neko ima sreće, neko nema. Idemo dalje. Poja nije, otpojali smo ovu reč. Idemo dalje. Šta bi moglo da bude? Evo tu je. Halo. Tu je. Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Da nije možda Toza? Toza. 50%. 50% tačno. Svetozar, skraćeno Toza, nije. Nije Toza, nije. Još ako je iz Mitrovice stigao odgovor, onda znam i zašto je stigao, ali nije. U Mitrovici nije Toza. Matroz. Idemo dalje. 0915258 i dalje otvoren broj telefona za vas. Evo igramo se još nekih 20 minuta, sam finiš kviza. Pa je li moguće da nećemo doći do rješenja? Pa nemojte to dozvoliti, dragi moji gledalci, da uludo ovako prokockamo vreme i vaše i naše. Hajte da neko samo stavi prvo slovo na prvo mjesto i treće na treće. Drugo znate koje je. Halo, halo. Halo, Halo, dobar dan. Kikinda. Zdravo. Da nije Goca. Kako? Goca. Ponovite. G-O-C-A. Prvo slovo. G. A Goca. Goca. A Gosa. Ma nije Gosa. Gosa kao gazda. Gosa. Nije Gosa. A nije. Evo, ja sam nehotice opet otkrio jednu reč, pa nemojte ni nju koristiti. Dakle, nije ni Gosa, nije ni Goca. Pa ne znam više kako da vam pomognem. Stvarno ne znam. Dajte prvo i treće slovo, po Bogu. Samo 2 slova vas dele od 4000, a do kraja kviza deli vas još nekih 20 minuta. Ako ne pogodite, pogodit ću ja. Ja znam, evo, predavnom piše. Lako je meni da se šepurim kad znam. Halo, halo. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Da nije Rosa? Rosa. Da. 3. put. Moj odgovor 3. put nije. Nije, nažalost nije. 3. put nam nudite Rosu. Evo još jednom primjera da treba zapisivati reči, da se ne ponavljamo. I ponovo vam tvrdim i istina je
da se niste ponavljali, da ste zapisivali reči, a neke ste ponovili čak 5 puta, sigurno bismo do sada došli odavno do tačnog rešenja. Pogotovo kad imamo 50% rešeno. Samo da ste pisali, a vi nećete da pišete. A ja jednu držim za uvom protiv uroka, a jednu kojom pišem. Halo, halo. Ko je sa nama? Danica. Ko? Danica. Danica, odakle ste, Danica? Kikinda. Iz Kikinde, izvolite. Vođa. Vođa? Da. Nije ni vođa. Prosto ne mogu da verujem. Ne mogu da verujem. Ništa, 0-900-152-58. Idemo dalje. Ko će da pokuša sad da da rešenje? Halo, halo. Halo, Dobar dan. dobar dan. Ko je s Ljubica nama? ponovo. Ko? Novi Sad. Ljubica. Ljubica, izvolite. Kota. Kota. Da. Kota 905, beše neki film. Nije ni Kota. Ja, 50% je tačno. O i A. Mislim, ono drugo ne smijem ja da govorim, ali znate koje je. Nije ni Kota. Idemo dalje. Nije Kota. Šta bi moglo da bude? Halo, halo. Dobar dan. Dobar dan. Šabat, Rajko. Rajko, izvolite. Da li nije loža? Loža. To je ono mesto gospodsko odakle se gledaju predstave pozorišne i tako dalje. Loža. Nije ni loža. Nije ni loža. Opet 50% tačno. Ja, kako bih ja vama sada pomogao? Ne mogu, ne smem, zaista ne smem više. Evo, otkrio sam vam ja drugo slovo, četvrto ste imali otkriveno. Hajte još malo nekako, hoćemo li ili nećemo li doći do rešenja. Ja nekako sve se nadam svakom vašem uključenju i tačnom odgovoru. Ali promiče kao što kiša prominjava. Idemo dalje. 0-900-152-58. Halo, halo. Alo, Dobar dan. gospodin Đorđe, dobar dan. Dobar dan, gospodo. Ovde Melenci. Dobar dan, Melenci. Ko je iz Melenaca? Branka. Ranka, izvolite, Ranka. Da nije slučajno Jova. Jova. Nije Jova. Nije, 50% je tačno. Nije ni Jova. Ranka. Dunje ranke, kruške karamanke. Nije Ranka Jova. Idemo dalje. 0-900-152-58. Evo ga rešenje, dragi moji gledalci. Evo ga, okrenut ću ga i prema vama. Evo. Ko vodon... Je li neko video? Jest, nije. Ko je video? Halo, halo. Idemo dalje. 0-900-152-58. Ko će da nam da rešenje? Halo, Halo. da li se čujemo? Odlično. Jel? Jest. Pa milo mi je. I meni. Da nije koma. Koma. Ne daj Bože. Nije ni to rešenje. Hvala vam što ste bili uz nas. Nije ni koma ono kad se padne u komu, a ni koma kao ono, kaže neko, 15,6. Mislim, umjesto zareza kaže koma. Nije koma. Nije. Hvala vam što ste bili uz nas i vi ste pola odgovora dali, pola. Dali ste tačno drugo i četvrto slovo. Idemo dalje. Još ćemo se igrati tamo nekih koliko vidim na satu. 15 minuta još ćemo toliko biti uz vas i nadam se vi uz nas i nadam se da ćemo doći do tačnog rešenja. Halo, halo. Imamo li uključenje ili da pravimo pauzicu? Hajde da napravimo jednu kratku pauzu, razmislite, vratit ćemo se.